Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Nijedna zemlja nije tako skupo platila svoju slobodu kao Srbija. Kupite naše majice na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledaoci, gledate intervju produkcije Balkan Info. Ja sam Aleksandar Pavković. Naša današnja gošća je gospođa Marijana Nelovski, bivša pripadnica Srpske dobrovoljačke garde, odnosno Tigrova Željka Ražnatovića Arkana. Marijana, hvala vam što ste naša gošća. Hvala i vama na pozivu. Vi ste imali jako teško detinjstvo, koje faktički vaše muke su krenule od rođenja kada vas je majka ostavila. Ona je vas ostavila u parku, ako se ne varam. Možete da nam kažete nešto o tome? Pa da, rekao sam opet da su dobro obavešteni. Jeste ostavila mi u parku u Švajdanskom nakon porođaja i završila sam u Zvečansku i nakon Zvečanske u hraniteljskoj porodici. Nakon hraniteljske porodice sam bila u domu Moše Pijada u Staničkoj ulici u Beogradu. Znači, nakon putovali doma, ste, putovala da, sam, doma, pa još kao mala sam putovala, da. Da, kako je to bilo? Dakle, eto, bili ste prvo u jednom domu, pa u porodici hraniteljskoj, pa u drugom domu i tako. Što se tiče hraniteljske porodice, moram reći da su bili divni ljudi. Imali su svoje dve ćerke biološke. I nisam ja bila jedino dete koje su oni čuvali. Bilo je tu dosta dece. Prosto moja majka je bila jedna velika humana žena. Volela je da je bude kuća puna, kao što jeste bila puna. A što se tiče domova, pa nijedan dom nije sjajan, mislim. O tome baš ne moram mnogo da pričam, čak sam i se i promenila u domu, znači u Steničkoj kad sam bila, morala sam preko noći da odrastem i da naučim da se bijem, to je da se branim prvo, pa da se kasnije bijem, što je jako ružno za devojčicu tog doba, kako sam imala možda 12-13 godina. Doživjela sam jednu neprijatnost što se tiče silovanja u domu, tako da... Bilo je tu i lepih nekih trenutaka kojih ne mogu baš mnogo da setim. Jedino čega se sećam, to je klavir u domu i jedna i velika biblioteka. I to neko drugarstvo koje je vladalo među domcima. Ko vas je, Marijana, ko vas je silovala? Pa, žena me je silovala. Žena me je silovala, u kupatilu. Koliko ste imali godina? Pa nisam imala, znači, ni 15 godina. A to bila neka isto iz doma? Pa njena sestra je bila još uvek u domu. Ona je bila u domu, izašla je. Bila je starija od nas, je da tačno ne mogu da setim i koliko ona mogla da bude starija. I desilo se tako da sam ja otišla da se normalno okupam i sad svi mi se sapunjamo i šamponiramo i opušteni smo u kupatilu, ne razmišljamo ni o čemu, gde ona uletela i izvršila jedno nasilje nada mnom. Ali dobro, šta da se radi, mislim. Jeste to otkrilo? Jeste vi o tome pričali? Pa nisam, ja sam svih ovih godina to onako duboko u sebi bila zakupala i držala to u sebi i onda sam jednog dana rešila da progovorim o tome. I neka im se zbog toga lakše. Dakle, vi ste tu, u stvari, naučili da se branite i... Pa da, ja sam tu bila primorena da se branim, jer to je neko nepisano pravilo bilo u domu, što ja nisam znala, sam ipak došla iz jedne patrijarhalne porodice, gde vas prvo pokradu, ostala sam sa jednim pantalonama, jednom majicom, ne znam, jednim gaćama, čarapama, onda vas dobro prebiju, a i ne znate zašto vas prebiju, onda vas tako tuku par dana, dok ja nisam rešila da se branim prosto, da... A ko vas je tukao? Pa ko je stigao, to je tako bio običaj. I vaspitači? Pa za vaspitače ne mogu da kažem da su tukli, vaspitači su koristili neke druge mere. Tipa nekih kazni i imali smo samo jednog vaspitača koji je pre nego što je došao u Moše Pijade bio vaspitač u Kruševcu, vaspitno popravno ustanova, koja opet nema veze sa ovim domom, znate, ipak su tamo malo deca bezobzirniji i bezobrazniji. Da, da, tamo su bili mnogi čak i poznati kriminalci. On je koristio malo čudne metode i to, da li ste krivi, niste krivi, to nije bilo bitno. Tamo je naučio da bije, verovatno. On je izgleda tamo naučio da bije i to se nastavilo i u domu, ovde, u domu za nezbrinutu decu. Opet to ponavljam, jer ipak malo ima razlike.
A da li je bilo još neke situacije da ste vi čuli, eto, vi ste to preživeli, što ste preživeli, da je bilo toga još u domu? Šta da se još saznalo da je bilo, ne znam, silovanja ili tako nekih, kažemo, loših stvari? Pa bilo je pokušaja svega i svačega, međutim, ja sad ne bih znala tačno da kažem da li je još neka devojčica silovana ili nije, jer znate šta, u to vreme je to velika bruka i sramota. Mislim, sramota je da vas muškarac siluje, a kamoli žena. Znate, to je... I to je bila sramota za vas. To, pa da, mislim, malo... za mene to, ja sam tad doživjela veliki šok, znači, to je strašno bilo. Ja sam tad u stvari doživjela zaista veliki šok, da. A sve to nosite u sebi, dete ste, ipak ste dete. Nije da nemate sa kim da podelite, nego prosto ne smete o tome da pričate. E, to je sramota. Na kraju krajeva, ko bi vam poverao da vas je žena silovala? To je naučna fantastika. Ali, nažalost, to je istina. I nećete mi verovati, izvinjavam se što vas prekidam, nakon ne znam koliko godina, sretne me na zelenom vencu i prepozna me. Ja sam se kao prut tresla. Ja sam se toliko bila tresla i uplašila i nje i uopšte nje, znači da je to bilo neverovatno. Posle toliko godina. Je li to bilo posle, da kažemo, puno vremena je prošlo? Prošle su godine, sad tačno koliko ne znam, ali baš i to sticam okolnosti, stali smo ispred iste radnje, gledali smo izlog. Ja odjednom se okrenem, pogledam i kako sam ih videla, samo što se nisam onesvestila. Ali dobro. A tu ste, dakle, kažete, morali da se branite. Kako je izgledao taj čin kada ste uspeli da dokažete da vas više ne mogu tući tako lako? Pa, znate šta, kod mene je sve to nekako išlo brzinskom brzinom, ja sam preko noći, ono što se kaže, pozitivno poludela, ili ti je već, ne znam, mislim, jako je ružna reč poludeti, koristiti, ali je bukvalno tako. Znači, poslije tih nekih batina zadnjih koje sam dobila, ja se ujutro više nisam probudila, isto. I onda sam ja u stvari prva počela da mlatim oko sebe koja god sam stigla, gde su se svi zaprepastili. Počela sam da treniram, kao manijak. Znači, baš sam počela da treniram. Ovo što se ne bi sad rekla po meni, ali i preko noći mi je krcnulo u glavi. Preko noći. Znači, od devojčice koja se igrala sa lutkama, igrala lastiš i školice, uletela sam u farmeke, u dukserice i počela da bijem. Sve oko sebe. U stvari, počela sam da se branim. Jeste li postali glavna? Pa, znate šta, u nekim trenucima jesam i sam stalno tražila neku pravdu. Što znači biti glavni? To je tako nevažno. Nisam ja težila da budem glavna, niti sam razmišljala o tome. Ali sam se borila, kao probala sam da se borim za ta neka prava nas domaca i da stalno guram neku pravdu i da stalno nešto, da, pa buntovnik postanete prosto. Se to malo promeni. I kada ste uopšte počeli da razmišljate da se priključite nekoj, to je bilo kasnije, borbenoj jedinici? Da li ste tada, dok ste bili u domu, uopšte, ajde da kažemo, bili zainteresovani za te neke borbe, za oružje, taj neki muški svet, da tako kažem? Pa da vam kažem, slagala bi kad bi rekla da nisam. Ali isto tako, ne mogu da kažem, ne znam, sad bila preterano nešto fokusirana na oružje ili ne znam šta, ali sam voljela da gledam te partizanske filmove. Mislim, kao dete, to smo jedino i gledali, mada i dan danas možemo da ih pogledamo redovno na našim divnim televizijskim programima. Nekako, u mojoj porodici hraniteljskoj se nikada nije izjašnjavalo i niti se nešto mnogo pričalo o tome da li su Srbi, da li nisu Srbi. Otac je, taj otac koji me čuvao, on je bio u partizanima. I onda je on tako znao ponekad da priča kako je nosio taj mitraljez, gde je sve išao. Ja sam bila fascinirana tom njegovom pričom i njegovom hrabrošću. On je isto bio dete kad je bio rad. Međutim, još kao vrlo malo, to je verovatno i genetika, sam nekako, kako bi rekla, nekako sam se osjećala, pa ne mogu da kažem patriotom, ali sam nekako imala to u sebi. A kad pominjete oca i majku, jel mislite na ove ishraniteljske? Ishraniteljske porodice. Znači, ne pričamo o biološkim roditeljima, jer prosto nemam o njima šta da pričam. A samo da pitam, jel znate ko su? Da, da. Majka je preminula pre možda 2-3 meseca, biološka. Imam ja tu veliku porodicu što se tiče te prave porodice.
velika je porodica. Znači, tetke, ujaci, braća. Da. Dobro, tome ćemo nešto kasnije, ako budete hteli, ali samo da, dakle, vidimo kako je tekao put jedne devojčice koja je tako lutala ne svojom voljom i krivicom od nemila do nedraga do toga da, da odjednom, dakle, kada vidi da je se zemlja raspada, da ona sad razmišlja da ona treba da tamo nešto ide negde i tako dalje. Jeste li vi prvo upoznali Arkana ili ste da li ste Arkana upoznali pre rata ili... Ne, ja nikad čula za njega nisam. A što se tiče samog odlaska u rat, pa nisam ja tu nešto mnogo razmišljala. Ja sam isto tako preko noći mi je krsnulo u glavi i ja sam rešila da se prijavim. A gde ste bili tada? Šta ste tada radili? Pa ja sam nakon doma radila preko omladinske zadruge, radila sam u Beobanci. To je ipak bila jaka firma, velika firma. I kako se zove, onda je 89. 90. godina mi se već počela polako da se gasi. Umeđu vremenu 91. dolazi i one grozne slike sa terena, užas, užas. I pošto u samom Beogradu je bila energija jako čudna i ljudi su bili izbunjeni i uplašeni i nekako se vremenom iz dana u dan i budila... budio se bes, ne prema tamo nekom, da li je to Hrvat, da li je to muslima, nego prosto vi gledate one slike, vama je to nestvarno. Znači, znate, mislim, kad smo bili deca, svi smo se migrali kao indijanaca, partizana i nemaca, ali ovo se gledate i ne možete da verujete da se to dešava u vašoj zemlji. Jer mi smo tom zemljom putovali od Vardara do Triglava. Znači, sednete na voz i odete za čast. Za čast ste u Ljubljani, za čast ste u Makedoniji, tako. I svuda smo se lepo družili. Što preko, pošto sam ja često išla na te radne akcije, nikad nismo pravili razliku ko je ko. Nama je samo bilo važno da se družimo, tako. I sad odjednom, vi vidite, gori vam zemlja, neko napada tamo vašu decu, vaše srpske žene, pali srpske kuće, mislim, pali naše bebe. To je bio preloman trenutak. I vi ste napustili taj posao? Ne, ja sam pre toga već napustila posao i onda sam rešila da se negde prijavim. Međutim, ja nisam imala pojma ni šta ni kako i iskreno ne mogu baš sada da se setim koja je meni tačno rekao. Tad je bila opcija, ne znam, Šešelj. Bila je opcija... Vuk Drašković. Pa ja mislim za Vuk, ali to nešto ne mogu da se setim. I bio je opcija Željko, znači Arka. Kako sam ja, zašto je, znači, sudbina, verovatno, ja sam došla kod Željka, prvo do štaba i... To je u Erdutu? Ne, ne, prvo ovde u Beogradu, u Ljutice Bogdana i nakon toga sam otišla za Erdutu. Kako izgledalo to? Dakle, vi dolazite do kuće, jer tu je bio štab. Jeste, jeste, jeste. Vi dolazite i... Tamo je, naravno, neko vas sačekao. Da, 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 da. Kako je teklo to? Pa, znate šta, to je sve kao naučna fantastika. Ipak sam ja bila mlada, mislim, možda nisam u trenutku možda ni bila baš svesna celokupne situacije, ali ja sam samo znala da ja želim da idem da pomognem svom narodu, da moram nešto da učinim, da ja prosto ne mogu više da sedim u Beogradu i da gledam tu strahotu i grozotu koja se dešava. To je kao na finskoj traci bilo, ja sam došla, znači ne samo ja, bilo je tu nas dosta. Ime, prezime, ostavite, bla, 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 i vi ste već u autobusu, vi ste u Erdutu. I bacili su me u ambulantu, odmah da sređujem stacionar, sređujem ambulantu, da razvrstavam lekove, gde sam, verujte mi, bila kao da sam pala s Marsa. Mislim, ja i lekovi. Mislim, niti sam znala odakle, ni kako, ni šta, ali ta želja da vi nešto učinite, da vi na bilo koji način pomognete, stvarno pomera brda i planine. Dobro, vi ste došli u Erdut, tamo je bila baza, odnosno štab Srpske dobrovoljačke garde, i dakle, prvo taj stacionar, ali kako je izgledao uopšte taj, da kažemo, taj vaš utisak kad ste došli tamo? Verovatno ni tada još niste bili baš svesni, jer to je ipak bilo malo u zaleđini, nije bilo na prvoj liniji. Pa dobro, nije bilo baš na prvoj liniji, ali... Ali je bilo blizu. Ali je bilo blizu. Pa, znate kako, vrlo brzo sam se ja tu uklopila.
I odlično sam i prihvaćena, znači što se tiče strane i dežurnih oficira u to vreme. Željka tad još nisam upoznala. Nijednakakvu neprijatnost nisam najša. Shvatila sam odmah da je tu disciplina, što je po meni sasvim okej. Okay. Jer znate, u haosu, i u haosu može disciplina da postoji. I mora da postoji. Pogotovo to je vojska, znači rat je u pitanju i ne možete da se ponašate neodgovorno. Tako da sam se ja tu vrlo brzo uklopila. Dobila sam jednu, da kažem, koleginicu iz Borovog sela, čini mi se ona je završila farmaciju koja mi je pomagala vezano za lekovi i za stacione, da se to sve onako sredi kako treba i malo me više uputila i hvala je na tome. I onda krećete polako sa tim nekim ustaljenim navikama, u smislu ustajanja, vežbe, treninzi, doručak, svako ima svoje zaduženje. Kad ste ustajali? Pa rano se ustaje, u 6 sati se ustaje. I onda sve ide, zavisi u stvari. Ide doručak ili ako smotra? Ako je uzbuna, ide smotra, doručak, znači pred doručka imate vežbe, treninge, onda idete doručak, posle doručka opet imate svoje obaveze, svako ima svoju obavezu, da li se trenira, da li ko šta radi. I tako da vam i ceo dan u stvari bio ispunjen. I onda jednog dana vidim da su se svi onako bili uskumešali i došao je čovjek i seo na krevet, pošto imate onaj veliki krevet kao za masažu, kao čujem da masiraš, ja kao da, pa kao, bi mogla me da izmasiraš, ja kažem, iz ove pozicije ne mogu da izmasiram, mislim, prvo obučeni, te vidim, svi su se skamenili ovako nešto prema meni, ja ništa ne kapiram, još te ne kapiram da tad Željko stari došao. I tad smo se mi zvanično to i upoznali. Što njemu bilo jako simpatično, zato što ja prosto nisam imala nikakav on osjećaj kao Željko, dobro, pa šta sad, mislim. Mislite da mu je to čak i bilo i prijatno, da ga neko tako posmatra? Pa bilo mu je simpatično, zato ja sam stvarno bila kao da sam pala sa Marsa, mislim, kao Željko, još je kao, pa koji Željko, mislim, tri blageve. E pa posle, kad sam ja skapirala koji Željko, nije mi baš bilo sve jedno, ali nisam imala ni razloga da se plašim, zato što je izuzetno ljubazno i nastupio i... Jeste ga dobro izmasirala? Pa nisam ga tada izmasirala, nego smo se dogovorili da ćemo da se izmasiramo drugi put i da se onda upoznamo, znači, tako zvanično. Pošto je video da sam se ja malo sva pogubila i da nisam baš bila svoje. I kad je bio taj sledeći put? Pa vrlo brzo. Vrlo brzo i nakon toga, u stvari, oni saznaje moje prezime. Kao, kako se ti ono beše prezivaš? I onda kad se reka svoje prezime, se zaprepastio. Pa kako? Pa kažem tako. Pa ko ti je majka? Pa ja kažem, pa kako? Pa tako. Pa ti znaš da sam ja sa tvojom familijom u odličnim odnosima, celog života znam tvoju familiju, tvoju dedu, babu. A moj pokojni ujak i on su se družili. Čekajte, moj pokojni ujak, ja mislim, u mladosti, kad su bili nestašni nešto, ja se ne mogu svega da se setim, to mi Željko sve ispričao i od tog momenta, u stvari, ne mogu da kažem da sam bila baš pod njegovom zaštitom, ali sam bila onako tretirana drugačije. I kako je bilo, dakle, uopšte ta situacija gde ste vi došli tu, u smislu oružja? Jeste zadužili oružje? Da, naravno, da. Šta ste dobili od oružja? Pa dobijete pištolj, a kasnije automatsku pušku i... Ja u stvari, po svoj prilici nisu me planirali uopšte da idem u bilo kakve akcije. E, kako je vreme promicalo, ja sam bila onako sve ljuća, nisam došla tu da sedim i da slušam, da osluškujem odakle ide pucnjeva, nego da budem na samom terenu. Umeđu vremenu upoznate divne momke, divne ljude, patriote, zaista velike patriote. I nekako se vežete za njih, to vam budu kao mlađa braća ili starija braća. Ta drugarstva iz rata su posebna, to se ne da opisati. I nikada, zaista nikada nisam imala ni jednu neprijatnost što se tiče i jednog člana Srpske dobrovoljačke garde. Da li ste bili jedina žena tu? Ne, nisam i to želim da naglasim i ovim putem da pozdravim sve te dame koje su bile sa nama u centru. Jer svaka ta dama je imala svoj neki zadatak, znate, dušo moja. Ona čim je obukla našu uniformu, ona je hrabra. Znate kako je, potrebna vam je kuvar, potrebna vam je kafe kuvarica, potrebna vam je i sobarica.
Znači, sve su one, dušo moja, imale neki svoj zadatak i zaista im se zahvaljujem na postojanju i zahvaljujem se što su ošte bile prisutne u centru. Kako god da ih je neko nazivao nekim imenima, to je jako ružno, one su ipak dame. One su danas udate žene, majke, bake. Jedna naša drugarica, od naše drugarice ćerka je u vojsci. Nasledila je svog oca, hrabroga, tako da šta se dešavalo između četiri zida i da li se nešto dešavalo, to je ipak nešto što je privatno. Da. A da li, kada ste već, da kažemo, izašli iz tog, iz tog stacionara, odnosno kad ste hteli da krenete u akciju sa ostalim tigrovima, kako su gledali ostali na vas? Da li je bilo u početku nekog ocenjivanja, čuđenja? Pa prvo su bili, naravno, pošto sam ja često znao da odem Željka da izmasiram u sobu, znači li on dođe u stacionar i onda su ovdje prvo što je normalno, misli da sam ja cinkaroš. E sad on sve razmišlja, da krenem da se pravdam, to mi je bez veze. Opet da ćutim i to mi je bez veze, ali sam znala da će vreme pokazati svoje. Mislim, vreme će sve pokazati, kao što uvijek i pokaže. I rešila sam se na ćutvenje i onda nakon te prve akcije gde sam ja bukvalno pobegla u tu akciju, pošto mi nije bilo dozvoljeno da idem, međutim ja sam ipak otišla. Da mi je Đeletovci, to mi je bilo vatreno krštenje. Od tog trenutka u stvari i kreće ta neka moja priča sa mojim drugovima malo ozbiljnije i malo bliže i sve bliže i bliže. Kako sam iz akcije u akciju išla sa njima, tako su se i i odnos prema meni se mnogo više drastično promenio, su shvatili da ja niti cinkarim Željku, niti mu prenosim ko šta pričam, niti prenosim šta oni rade, da li su nestašni, da li su ovakvi, onakvi, znači sve sam to zadržavala za sebe. I to je bilo, kažete, relativno brzo nakon što ste uopšte došli u Erdu, to ste krenuli... Pa relativno brzo, da, relativno brzo. Ja sam, znači, već ja sam, znači, došla početkom 92. godine, ja sam već u martu, aprilu imala, znači u martu imala vatreno krštenje, u aprilu, to je 92. već sam bila u Bosni, Čelić, da, to je već bila ozbiljna priča. E sad, da li je to što ste žena, a u muškom ste, da kažem, svetu, odnosno poslu, tako kažemo, da li je to bilo neko breme, u smislu da ste morali da se dokazujete više da biste bili prihvaćeni? Ne, duša moja, ne, oni su me toliko prihvatili i toliko sam... Vada ja i svojim stavom, nisam ja toga svesna, znači to mora neko drugi da priča, ne mogu ja ipak ne viditi sebe u toj situaciji, ali oni su me tako prihvatili da mi se dešavalo da mi nekad, dešavalo se da te određene dame neke dođe iz Rusije, Ukrajine i sad uvek su znali kad je plata, i onda su znali ponekad i mene da zovu, ja kažem pa dobro šta ću ja sa vama, mislim ipak ne priliči mi da idem sa vama na... Takva neka mesta, družići se s tim damama, sa tim ruskinjama i ukrajinkama, već ne mogu da setim odakle su dolazile. Divni su bili prema meni. Svaki pripadnik Srpske dobrovoljačke garde, ja ne znam da će neko da veruje ili neće, i ne zanima me, je bio pravi gospodin i džentlmen. Pravi gospodin i džentlmen. A kakav je Arkan bio, komadant? Pa, znate šta, prepostavila sam da ćete me to pitati i kakav odgovor da se da. Kakav je bio komandant? Sve što bi ja sad rekla, to bi bilo tako suvoparno. To bi već bilo sve rečeno. On je bio genije. On je bio pravi vođa. On je bio pravi vojskovođa. On je bio neko ko je govorio za mnom. Za mnom tigrovi. On je bio neko ko je išao ispred nas. Pogotovo ljudi ne žele da priznaju da to je živa istina. Znači, postoje snimci. Postoje dokazi. I kad god bi možda malo i klonili duhom ili moralom, što je normalno, zavisno od akcije u kojoj ste akcije, jako su teške akcije bile, vrlo zahtevne, on je bio taj koji je išao ispred nas i bodrio nas. Šta je govorio u tim trenutcima? Za mnom tigrovi. On kad poviče za mnom tigrovi, to mi sve to ne možete da verujete. To se skače, to se dobija neka nenormalna snaga. A kada vidi da
postoji nedostatak samopouzdanja kod nekog grupe? Pa ne možete vi u tim akcijama da vidite sad da li ima toga ili nema, zato što znate kako. Zato sam rekla malo pre da su ta drugarstva, ratna drugarstva, su specifična. Jedan drugog, u stvari, vremenom, jedan zbog drugog idemo u akcije. I bilo je prilika da se ljudi možda skinu ranije. Niko to nije uradio. Prosto ne zato što on tu voli da ne, nego prosto bude, ne znam, neko bude zbog mene, ja budem zbog malo kepe, mali kepa bude zbog peje i tako dalje. I zbog Srbije i zbog Željka. A da li su se neki ljudi u gardi bojali Arkana? Pa ja ne znam. Ili je to bila opšta pojava u stvari? Pa znate šta, to je više strahopoštovanje. Jer on svojom pojavom i svojim karakterom je znao vrlo da bude, on je znao da bude vrlo strog, ali pravičan. On je bio izuzetno strog, ali je bio izuzetno pravičan. I znate šta, to je bilo par hiljada vojnika, znači ljudi su dolazili i odlazili i morate da imate neku disciplinu. Naravno da se dešavaju tu ponekad da bude neko nestašan ili da proba da bude nestašan, pa nije baš slavno prolazio. Kakve su bile kazne? Pa bile su kazne, zavisi od nedela koje je napravio, od nošenja gospodin disciplina kamen. Da, čuveni kamen. Do malo poguzi pedrekom. Sad da li 25 po turu ili 50, zavisi ko je šta napravio. To je uglavnom bilo, malo se napiju, pa malo budu onako, pijan čovjek malo se nekontrolisano ponaša, alkohol je bio strogo, strogo, strogo zabrava. Kamo je da dolazite u pijanom stanju, u kasarnu? A on prvi nije voleo alkohol? On nikakav alkohol, ne. Ne. On je toliko zdravo živeo da pio vodicu, bio je slab prema kolačima, bio je redovno na dijetama, ali dobro. A da li ste vi nekad bili kažnjeni? Ste vi nekad prekršili disciplinu? Pa ja nisam lično zbog sebe, ali sam bila zbog druge, čak sam bila i ošišana na ćelavo, mislim, ne skroz, ali sam imala tako, skoro će ćelavi. Bila sam, ja mislim, jedan ili dva dana u zatvoru, onako, tako da, i bio mi je skinut čin, ali dobro, idemo dalje. Koji čin ste vi imali? Tad sam imala narednički čin, kad se skinuo, da. Je li to bio najveći čin? Nije, ja sam potporučen po činu. I što je bila ta kazna? Pa, bila je zbog jedne devojke koja je u stvari tu došla, to je bila drugarica jednog našeg drugara, sad da ga ne imenujem, koja je se sklonila tu da se ne bi drogirala se. I sad doveli su tu, taj drugi zamolio da bude tu u Erdutu, da bi se skinula sa droge i ja sam bila zadužena da je čuvam. Međutim, ona devojka prosto kad dobije krizu, ona je morala da popije alkohol, jer to je spuštalo, a za nju ispivanje alkohola to je bilo litar votke i ne znam, 4-5-6 piva. I onda je ona prošla, ja sam je vratila, na leđima sam je nosila u centar i rekao, samo spavaj da te niko ne vidi da si popila, ne znajući da je ona, pošto smo imali neke zelene jakne, one zimske, ne bila, nisam ni bila da je ona prošla par piva. I onda se to čulo, pa jedna tamo drugarica je digla frku, napravila se hrka, haos i dobro, stala sam u njenu zaštitu i završili smo u zatvoru. I kakvi su ti zatvori? To je zatvor u okviru centra? Da, u okviru centra imate krevet i ništa. Je li imate neke obaveze dok se tu zatvori? Pa nemate ništa. E sad, ako je neko bio više kažnje, znači to bi uglavnom bilo da se obuku one partizanske one uniforme i onda se po centru čisti lišće, ne znam, kopaju se kanali ili sve zavisi što ima da se radi. Ali je bila kazna da morate da nosite tu partizansku uniformu, koja nije bilo ni malo prijatna za nošenje. Šta je falilo? Pa ne znam, mislim, onaj materijal je bio onako čudan. Šta je govorio Arkan prilikom smotri, odnosno postrojavanja? Pa zavisi pred akciju ili... Pa evo, na primjer, ko je tamo u štabu? Pa u štabu ili pred akciju kad se ide ili kako? Na šta mislite? Pa evo, na primjer, kad priprema neku akciju i onda vas postroji... Da, onda su nama lepo obrati svima, onako održi jedan lep govor.
poželi svima sreću. To je to. Da li je... da motiviše da, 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 da onako celog sebe da u tom govoru ili već obraćanju svojoj vojsci. Je li imao neki, da kažemo, ustaljen način kako završava svoje obraćanje? Ne. Kaže neki poklič ili ne. Nešto? Ne, pa dobro, sve zavisi, ali nije to bilo svakodnevno, nije to bilo uvek isto. On je čovjek bio i spontano, onako, dosta je bio i srčan, veliko srce imao zaista, tako da, zavisno od situacije, tako bi on reagovao. Da li ste tamo upoznali Mihajla Ulemeka? Na kog Mihajla Ulemeka mislite? Pa, Mihajlo Ulemek, koji je bio u gardi, dakle... A nadimak? Ne znam za njegov nadimak. A mislite na Mihajla Ulemeka iz Pazove? Iz Pazove, da. Aha, da, pa da, tako da. Mi recite, da. Da. Bio je još neki Mihajlo Ulemek tamo. Pa ne znam, zato pitam ove na kog ste mislili. Pa da, tamo sam ga upoznala. Da, Mihajlo. Dobri Mihajlo. Kakav je on utisak ostavio na vas? Pa znate šta, da vam kažem, prvi put kad sam ga videla, nikakav. Ovaj, iskreno, zato što se stalo nešto drao, urlao, ali to je Mile. Ovaj, međutim, kasnije kad sam ga upoznala, shvatila sam da je to stvarno Mile, naš Mile, koji je bio veliki patriota i jeste bio galamđija, ali on je čovjek tako kova, on je to volio sve da bude onako po redu, bio je dosta sumnjičav, što se ponekad i ispostavilo da je u pravu, imao je nekako nos da oseti neke stvari, znao je da bude strog, ali ovo, isto tako se i znalo, mislim, moglo se sa njim, znači lepo da se čovjek dogovori, da si korektan, da on vidi da si korektan i nema nikakvih problema. Pa da. A, bio nam još jedan gost, dakle, koji govori o svojoj povezanosti sa Arkanom i sa Tigrovima, u pitanju Miloš Petković Dafina. Da li on bio? Pa Dafinica, pa naša Dafinica, on je uvijek nama služi onako kao maskotica. Super je Dafinica, on je onako jedan simpatičan animator. On je naš drug. On je s nama bio u gardi, on je naš drug. Kako sad je bio? Ja uopšte neću da ulazim u to, ovaj, pa ja lično ne mogu da to sad ispričam, jer sa mnom nije bio ni u jednoj. Tako da možda sledeći put ako dovedete još nekog iz garde, možda će vam on reći. Ali dovoljno je to što je bio sa nama u gardi. Jer mi smo drugari po oružju. Sad, da li je neko bio hrabriji, da li je neko bio plašljiviji, ne možemo to tako da gledamo. Jer, znate, zaista verovali vi meni ili ne, ne mogu sad da kažem laže, ali ovaj, lažu ljudi kad kažu da se nisu uplašili. Taj prvi moment, ja znam da sam se prestravila kad je počeo da fijuče oko glave i kad ste videli mrtve ljude oko sebe i kad vi u stvari shvatite da vi više niste u nekom filmu nego ste u pravom ratu. I postajete svesni da vi svake sekunde možete da poginete. E sad, kasnije se učeličite, zavisno od akcija, zavisi od situacije. Zašto? Zato što prosto mi zavisimo jednog od drugog tamo u toj akciji. Zavisimo, znači, čuvamo jedne druge. Znači, zaista više ne razmišljate o strahu, nemate vremena. Kasnije se pojavi, zakasnela reakcija postoji. Ali, ovaj, sve je to za ljude, znate. Jer većina ljudi kao, pa nisam se uplašio. Ma nijesi se uplašio, ali u toku borbe taj strah nestane. Znate, mislim, prosto ne znam šta se desi, ali vi nemate više strah. Ništa ne osjećate. Osjećate samo da morate da obavite zadatak i da morate da sačuvate kako svoju guzu, tako i tuđu guzu. A da li je bio drugi Ulemek tu sa vam? Dakle, Legija, da. Jeste. Jeste. Vojničina. Reći vam nešto. Mene uopšte ne zanima ko je što bio pre rata. To je privatan život. Ne zanima me ko je što radio posle rata. To je njegov privatan život. Ono što se tiče Srpske dobrovoljačke garde, junaštva, patriotizma, ja tu nemam komentara. Ne znam da će Srbija skoro imati bolju vojsku. Organizovaniju. Ulemek je bio vojnik. Ulemek je bio pravi vojnik. I Ulemek je bio neko s kim je čovjek mogao da razgovara. I imao je o čemu da razgovara. Nije bio on nepristupačan, nije on bio arogantan, da ne može da mu priđe. Ali imao taj stav vojnički.
Pa šta je on imao 16-17 godina kada je otišao u legiju stranaca? Dete. On je vojnički razmišljao. Kako se pokazao na frontu? To nemam reči. To ne znate da li je lud ili je hrabar. Ali mislim da je to vezano. Hrabar. I imao je izuzetnu taktiku. Prosto je čovjek znao. Znao je da vodi akciju, znao je ljude da postavi, znao je... Znači, vi morate da imate znanje. Ne možete da idete ura, kao 42. i 3. godine. Bio je odličan vojskovođa. Odličan vođa je bio. I vojska ga je volela i poštovala. Je znao Arkan isto da dobro proceni da, ko je za šta? Da. Bilo je situacija da neko možda ne ispuni ovaj obavezu onako kako je trebalo. Dešava se. Dešava se u običnom svakodnevnom životu da pogrešite. Ali to je bio minimum. Jer tamo se greške ne opraštaju. Tamo greške skupo koštaju. Znači, to je život u pitanju. I sad više nije možda ni vaš život toliko u pitanju koliko je život vašeg saborca. Znate, ako je te slike poginulih, izranjevanih, zaklanih, zapaljenih, to je nešto što svi mi nosimo celog života, sa nama i u nama. Znate, to nije film. I niko od nas se iz rata nije vratio isti, niti je bio isti. Ja prva. Ja sam se tek možda pre godinu, dve dana sastavila u smislu da sam sebi vratila. I još uvijek se trudim. A što se tiče legije, što se tiče celokupne te priče oko Srpske dobrovoljačke garde, iskreno, malo sam se naljutila, malo više, zato što non stop slušam neke laži. Laži. Kako smo mi krali po frontu, ne znam, frižidere, zamrzivače, televizore. Kako smo ubijali civile, kako smo, ne znam, svašta nešto. To je tako ružno. Niko ne priča o tom istom Željku kakav je heroj bio. Niko ne priča o tom Željku koliko je pomagao porodicama poginulih. Niko ne priča koliko je stanova Željko podelio svojim borcima. Pa čak i ženama čiji muževi nisu bili u našim jedinicama, da sam ja lično bila prisutna kad me zamolio da se to ženi pomogne da se kupi stan u Novom Sadu. Njen suprug nije bio deo naše jedinice. Ona je bila samohrana majka, bio je jako slab na decu. Niko ne priča o tim momcima, časnim junacima, kakve su traume doživljavali sa vreme rata i posle rata. Niko ne priča o njihovim dušama. Oni su ljudi. Danas, hvala Gospodu Bogu, su oženjeni. Neko od njih je postoji deda. Ali, srce im krvari. Zbog nepravde. Znate, jako je nezgodno, baš sam sa mojim drugarom Kepom sinoć pričao, jako je nezgodno kad vam dete sluša raznorazne priče, a vi ste bili deo Srpske dobrovoljačke garde. Kaže, pa dobro, tata, pa je li moguće da svi pričaju da ste vi krali frižde to? Kaže, pa kako, sin? Nismo. A jako je to ružno. Pa deca treba da rastu sutra, da se zaposle negde, da osnuju svoju porodicu. Treba da ih bije glas da je otac bio član Srpske dobrovoljačke garde koji je krao frižidere. Molim vas, frižidere. Pa mi nismo imali vremena nos da obrišemo. A ne da se krade. Mi smo oslobađali sela za koje nikad čuli nismo. Ja lično sam i neke kućiće oslobodila i stavila onako prljave u kutiju da ih ne bi muslimani zapalili. Knjige sam neke iz neke biblioteke donosila. Čemu pričam? Krađa frižidera. Zašto ne kažu koliko je Željko pomogao pravoslavnoj crkvi? Zašto ne kaže koliko je Željko dao novčana sredstva ili bilo koja sredstva, znači deci bez roditeljskog staranja? Zašto se u tome ne priča? Zašto se ne priča o Miletu Višnjicu koji je legao na bombu da bi spasio svoje ratne drugove? On je svoj život žrtvovao. O tome niko ne priča. Zašto ne dobije ulicu u Beogradu? Zašto?
Zato što je sramota, zato što je Srbin, patriota. Mnogo sam se naljutila, znate. Svaki taj momak iz Srpske dobrovoljačke garde, ma svako to ime mora sa poštovanjem da se iskaže. Jesu oni to zaslužili? Ja nisam došla ovde da budem njihov advokat, niti da ih branim, da pričam i da izmišljam priče. Ja sam došla da pričam istinu. Ja sam, mnogo sam se naljutila. I boli me ta nepravda, znate. Da, vi ste, eto, tu imali prilike da upoznate mnoge ljude koji će kasnije biti poznati, ajde da kažemo, na razne načine, ali svakako jedan od ljudi koji su bili najbliži Arkanu je Borislav Pelević. Borislav Pelević, da. Bokica. Njega sam izvlačila sa Velebita kada je bio ranjen. Kako ste vi njemu spasili život? Pa tako što smo bili u tvojoj akciji, ja sad uopšte ne želim da ulazim u detalje kakva je akcija bila. Sve je krenulo po zlu, nažalost. Ekstremni su uslovi bili. Ako vam kažem da sam ja sa Velebita sišla sa 45 kila i upalom pluća. Da, onda možete da zamislite koji su uslovi bili. On je bio ranjen u ruku i nogu. Teren je bio vrlo nepristupačan, klizao, znači lišće, izbrdica, svašta nešto drugo. Vodič se izgubio, nema ga nigde. Tako da je nastao haos, ali eto, nisam tada da ga ostavim. Nekako smo ga izvukli van domašaja destava pucnjeve i kasnije on prebačen u bolnicu i operisan. On je o tome i pričao u našoj emisiji kada je bio gost, nažalost pokojni Borislav Pelević. Pokojni, nažalost, da. Vi ste tu, dakle, kažete, bili u raznim bitkama, možete neke da nam navedete? Pa eto, mogu da navedem Čelić 92. To mi je taj najsvežije, smo se sinoć baš, kažem vam, ja i moj Kepica, inače Kepa je naš drug koji je imao 17 godina kada je došao u gardu, a 25. septembra, to me on sinoć podsjetio, pošto ja sa datumima više ne stojim, baš ne, malo sam pozaboravljala, mi smo bili u Čeliću, on je tad napunio 18 godina. To je bila jako teška akcija, jako teška. Baš. Koliko vas je krenulo tada? Pa ja sad ne bih da pričam o brojkama, to verovatno postoji neko stručnije do mene i sa ovlašćenjem koje bi pričao o ciframa, znači... Niti bi sad znao da kažem pravu cifru, da ne pričam na pamet. Bilo nas je dovoljno, ali akcija je bila jako, jako teška, jako teška. Znači, bio je Čelić, pa je pre toga bio Zvornik, pa je Islam Kašić, Islam Latinski, Smilčić, pa Velebit, pa ja više zaista ne mogu da setim dole. To je sve u Bosni. Ključ, Banja Luka, Ključ, tamo onaj deo i tako. Ima ovde u knjizi gospodina Sekulić izračunao koliko je to tačno dana koji provedenih na ratištu, tako da... Da, i to ćemo isto da pomenemo, dakle, ako hoćete, možete slobodno da pogledate tu. Inače, naš isto gost, dakle, general u penziji Milisa Sekulić... Da, divan čovek. ...je napisao dosta knjiga, između ostalog, pisao i o ženama, borcima. Da, evo, ovo sam ja, vidite, to je baš bilo u Benkovcu ili u Gradačcu, ne mogu se setim. Ta slikica, vidite, tu sam, vidite koliko sam tu mršala, 45 kila ove. Da. Ali dobro. Evo je slika, dakle, u knjizi Dobrovoljci prečutana istina. Da. Želim da se zahvalim ovim putem gospodinu Sekuliću što je, eto, ostavio ovaj pisani trag. On je ovde napisao tačno, izvinite, sad ću da, znači, Bore Zvornik, Čelić, Bijeljina, Maslenica, Velebit... Znate šta, mnogo je, da, na Velebitu Pelević je ranjen. Onda 94. Bihać, tamo Cazinska krajina. Mislim da postoji tu sad negde, nisam, ne znam sad gde je, koliko je to tačno dana. Dobro, možemo to i kasnije da sad ne... To je tačno izračuno koliko sam dana bila, ili ti godina u stvari. Da, on je to dosta pedantno. Da, on je to vrlo pedantno. Pedantno je radio, da, pokazivo mi je i te njegove skripte i ostalo.
zaista čovjek ima neverovatnu kolekciju dokumenta. Jeste, jeste. Čitav stan mu je pretvoren u arhivu. Na. Evo, provela je na ratištu 1174 dana. Tako je on izračunao. To su 3 godine, 2 meseca i 19 dana. Ceo rat, faktički. Pa, faktički, ceo rat, da. Eto. E sad, da vas pitam, pošto kažete bili ste u tim bitkama, kako je to izgledalo, dakle, iz prvog lica gledano? Dakle, vi krenete, dobijete zaduženja, podelite se ko će, koji zadatak da dobije, krećete u akciju, neprijatelj puca, vi pucate, gledate pored sebe ljude koji ginu ili koji su ranjeni. Kako je, jel se sećate prvog, dakle, svog viđenja pogibi ili ranjavanja? Pa sećam se, 90. To u Đelitovcu sam videla, ali nisu bili pripadnici naših jedinica, nego su bili, ja mislim, neka teritorijalna obrana, nebitno, a 92. godine nam je poginuo naš Rus, poginuo je 92. ne mogu da se teško, onda Milija, ovaj, ne bi prezime da koristim, je tad bio ranjen, creva sam okupila sa puta i ovaj, ostaje živ, hvala Bogu. Taj moment kad je neko pored vas pogine, to je nešto što ja ne znam da vam... To je strašno. Moment kad vi vidite da je neko od te dece, od tih mladića, ostao bez noge, ruke, to se ne da opisati. Ja lično sam dobijala želju da samo zaustavim krvarenja i da ih izvučem iz one opasnosti, da ih prevezemo do bolnice da prežive. Znači, bilo mi je najvažnije da prežive. Eto, Milija je preživeo, što je bilo totalno, znači, suludo u toj situaciji da preživi, jer sam ja bukvalno creva uzela sa puta i vratila mu, umotala ga i na 3 točka ga odbacila do pinca, pošto jedan točak nije bio, nego su samo bile one fele, već kako se zove. Ali ta potreba i želja da vi spasite nečiji život je nešto što vam da nenormalnu snagu. I ne razmišljate tad o sebi. Jeste li paničili nekada? Nema tu mesta panici. Znate kad paničim? Kad se prođe, onda vas stigne i za kasne reakcije i onda shvatite šta je moglo da bude ili kako je bilo i krenete da vrtite film. U stvari ne zato što vi želite da vrtite film, nego prosto krenu slike da vam se vraća i onda vam u stvari u tim trenucima nije baš najprijatnije, ali Bože moj, idemo dalje. Da li je nekad izgledalo da nema izlaza i da je gotovo? Pa kako da ne? Da, da, da. Ali znate, iz svake situacije postoji izlaz. I svake. Na kraju kraja mi smo bili svi spremni, to je ovi moji drugovi, moji saborci, svi su bili spremni, niko od njih, svako od njih je u stvari ostavljao jedan metak. Za ne daj Bože. Znate, to je junaštvo. To je junaštvo. Se dešavalo da nekog vašeg saborca zarobe? Pa kako ne, 91. godine. Ja nisam tad bila prisutna, ali sigurna sam da vi znate, kao i čitava Srbija u Laslovu, da su izmasakrirali naše vojnike i da je ono strašno bilo. I onda u stvari se je odlučilo da svako od nas treba da ima jedan metak za ne daj Bože. Znate šta? Ja lično sam slušala u Bosni kako muče Srbe. Kako ste to čuli? Pa zato što je Bosna onako dosta zvučna, a pritom oni su imali ozvučenje, znate. Psihički se malo poigravaju sa neprijateljem, to je sa nama. To je bilo strašno. Vi zaista poželite tad da uletite i da ne znate ni sami od tuge i od nemoći šta da radite. To su krici, to je strašno nešto. To je zaista nešto što ja mislim samo na filmu imate da gledate. I onda naravno ona prepucavanja Srbije, onda to
malo psovke, pa onda opet mučenje, onda vi opet čujete tog mučenika, a ne možete, nažalost, da ga ubijete, jer nije u domenu, da mu skratite muke, jer svako ko će ga ubiti. Tako da, to je strašno. To je strašno. Da li ste vi nekog zarobili? Pa, znate što, ja jesam u 95. godine, kad smo bili na ključu, sasvim slučajno, ne zato što sam ja nešto bila nenormalno hrabra, nego eto takva situacija nastala. Ja mislim da je više strah u meni proradio, jer su prosto su naleteli oni na mene. Znači, nisam ja sad tu neki Rambo, pa sam sad pravila neku strategiju i akciju. I tad sam je dobila taj čin u stvari. Koliko njih ste zarobili? Dvojicu. Da li je bilo sa vaše strane ovoga što ste govorili da je činjeno vašim zarobljenim borcima? Šta? Ovo što ste govorili da su radili muslimani. Kod nas? Ne. I to odgovorno. Tvrdi, ne. Svi naši zarobljenici su bili predati određenim službama. Da je to vojska, da je to teritorijalna odbrana, koja znači predata po ženevskoj konvenciji. Niko nikada nije dobio nikakve batine, niti bio mučen. Nikada. Niko. Znači, sve to što pričaju, to su laži. To su zaista laži. Jer, znate šta? Mi smo srpska vojska bila. Mi smo prava srpska vojska bili. Mi nismo bili nasilnici, mi nismo bili mučitelji, mi nismo bili lopovi i mi nismo bili neko ko se bavio time. Mi smo bili vojnici. Mi smo išli da spašavamo srpsku čeljad, nejač, srpsku kuću žene. Tu i tamo bi možda Željko nekome uputio šamar. Iz kog razloga? Znate, ako mi dolazimo kod vas u selo, za koje nikada nismo čuli, i spašavamo vas, i oslobađamo selo, na vama je samo da čuvate položaj. Ne možemo mi zaista da se borimo, da ratujemo, da ne spavamo po 2-3 dana i da čuvamo položaj. A vi da bežite, nije to u redu. Nije to u redu. Bacate oružje i bežite. Vi bežite sa vašeg ognjišta. I ostavljate vašu kuću i bežite. Pa gde ćete? Gde ćete? A mi umeđu vremenu izgubili 2 ili 3 momka. 2 ili 3 momka su nam teško ranjena. Zbog čega? Zato što vi bežite. Je li to bilo tamo oko ključa, glamoča, novog? Bežali su glavom bez obzira. Ja vam to kažem. Svojim očima sam videla. I čudom sam se čudila. I ako vas to naljuti, znate? Kako vas ne bi naljutilo? Meni poginu 2-3 momka nam poginu, moji drugovi poginu, ili budu teško ranjeni, a ti čoveče bežiš sa traktorskom prikolicom i ti u stvari vučeš neke frižidere, šporete i ne znam šta, ja gledam, ne verujem. Znači, gledate i ne verujete. Kao da ste u zoni subrak, kao da... Sa sve tim prikolica, oni traktorski, se to tako zove, prikolice, pa da, beže. Pa gde si krenuo? I onda posle kažu, jao, Jarkan bio ovako. Pa mora da postoji disciplina. Izvinite, mi dođemo da branimo neko selo, oni mrtvi pijani. Sačuje me Bože. Čoveče Boži, pa čekaj, da ja razumem. Strah, rat. Razumem, ne možemo svi isto da doživimo strah. Ovo je rat. Ne možemo, ne doživljamo svi na isti način. To su traume, razumem. Ali čoveče Boži, ti si mrtva pijan. Ti ne znaš ni da li ti Ustaša prilazi, da li ti Musliman prilazi, da li ti ne znaš ni gde si. A znaš da se ljutiš na Željka koji ti nalupa 2-3 šamara i baci taj alkohol i naterate da se središ i da se okupaš i su razdeljeni, ko prasići su prljavi. Pa ružno. Ružno je. Čoveče, došli smo da ti branimo tvoju kuću, tvoju zemlju, tvoju dedovinu. Kakav si ti Srbin? Da bežiš? Gde ćeš? Gde spoš? Jesu umeli oni da se promene posle toga? Ko? Pa ti koji bi dobijali te... Pa znate što, pa dobili bi možda šamar, dva, niko, nisu oni svi dobijali, nego desilo se, da se dešavalo se da, zaista čovjek pijan, ono ne može da stoji na nogama koliko je pijan. I onda krene tako da priča neke budaletine. Pa iskreno da vam kažem, ja bi mu lupila šamar.
Ja došao iz Beograda sa mojim momcima da te branim tu, a ti mrta pijan, još mi nešto kao... Ne razumijem. Mislim, stvarno ružno. Nisam za to da se neko šamara. Daleko od toga, ali opet otreznio se. Brzo se otreznio. Pa znate šta? Kad je disciplina u pitanju, to su morali da prihvate. Jer to je bilo za njihovu korist. Šta, mi se vraćamo u kućama, a vi treba da ostanete tu da živite dalje. Mi smo naš posao obavili. Ja to vam kažem, kad čujem sa te budalaštine malo, pa pošto ne gledam televizor već 4-5 godina, samo ovako uđem na internet pa čitam te budalaštine, ne znam, rekao ovo je da je video Željka da krade, ovo da krade, ono, znači stvarno mi je više muka od svega toga. Muka mi je. Mi smo, želim da kažem Srbiji i da kažem svim ljudima koji žele da čuju, da smo mi zaista bili vojnici. Prava srpska vojska. To stalno ponavljam. Jedna čestita, poštena srpska vojska. Ja znam da će biti pljuvanje posao. Ja, Željko kriminalac, Željko. Mene to ne zanima. Ne zanima me. Ja znam da sam provela teške godine, ratne godine, sa ljudima, sa momcima, sa časnim junacima. I ne dam više po njima da se pljuje. Jer ako pljujete po Željku, vi pljujete po čitavoj gardi. E pa dosta je bilo. Ja mislim da je dosta bilo. Pa dajte, malo stanite, zapitajte se ljudi, molim vas, kako ti momci danas žive? Oni su imali 17, 18, 19, 20 godina. Došli su da vas brane. Da brane Srbiju. Šta je bilo u Slavoniji? Je li tu bilo isto, govori se isto da je bilo neko šamaranje, da je neko, da je morao Arkan da ide da to rešava? Kako šamaranje, izvinite? Da je bilo vezano za UNPROFOR, čini mi se. Ja mislim da je to bilo u Benkovcu, a ne u... Gde ste rekli da je to bilo? Nije bilo u istočnoj Slavoniji. Ne, ja mislim da je bilo u Benkovcu. Sad za Slavoniju ne mogu da pričam. Ne, to se ne sećam. Pa to kad smo otišli gore na ovaj... Znači, to je ta priča kad je Pelević ranjen. Mi smo hteli da uđemo u taj hotel. Međutim, UNPROFOR nije dozvolio. I vrlo brzo su promenili mišljenje. Su se pokupili i otišli su naravno. Ja lično nisam videla to šamaranje, ali sam čula. Videla nisam. I znam da smo se tu stacionirali, da smo, pošto smo, ja mislim, tu proveli oko 2,5 meseca na terenu, sve vreme smo tu bili stacionirani. Oni su u stvari bili u hotelu? Oni su bili, da. I nisu hteli da ustupe? Nisu hteli da ustupe. Verovatno su bili malo i bahatiji. Mislim, kažem, nisam videla lično, tako da ne mogu baš da ispričam tačno kako je bilo, ali su mi drugari pričali. I onda je Arkan došao? Onda smo mi, Arkan je tu došao i mi smo tu bili stacionirani i tako. Dakle, i UNPROFOR je isto video Arkana u tom... Pa video ga je, da. Jakom svetlu, da. Da. Kako je stanovništvo gledalo na Tigrove? Pre svega mislim, eto, vi ste bili tu u Slavoniji, pa da li je ostao neki Hrvat tu? Da li je bilo nešto, ili su se svi iselili kad je... Gde, iz Erduta? Iz Erduta i... Pa ja mislim da je, sad ću vam reći, nisu se svi Hrvati, nisu se svi Hrvati od... Kako su oni gledali na vas? Pa, znate šta? Onaj ko želi da vidi pravu istinu, on je to i gledao na normalan način. Mi nikoga nismo dirali, nismo gledali naša posla. Čak se žene iz sela su dolazile tu i radile su kod nas, kuvale su, znači već ne znam, spremale, kuvale. Imale su tu neku platicu što im je dobro došlo, i niko ih nikada nije dirao, bez obzira na nacionalnu i versku pripadnost. Nas to nije zanimalo, opet ja ono što opet ponavljam i znam da sam dosadna i to želim da ponavljam, mi smo vojnici. Mi smo išli da branimo napadnute. Srpska sela i srpska. Znači nije bilo odvajanja, vi ste Hrvati i tako dalje, ili proterivanja? Ne, znači vidite, ako ste vi korektan i ako ste vi fair play igrač, ko će vas dirati? Pa niko. Ali ako ste
uperili pušku u mene, onda mislim, kako da vam kažem. Da, ima snimaka na YouTube, isto se vidi kad je, kad su tigrovi ušli u neko selo u Slavoniji, čini mi se, pa kad preko razglasa poziva i stanovništvo da polože oružje i tako dalje. Da, to je bilo 92. ili 1. godine kad je to bilo. Kad je tenk on je zarobljen ili tako nešto. Pa da, vidite, bilo je tu dobrog sveta koji nas je voleo, koji je sa nama sarađivao, koji je, znači, shvatao da mi zaista nismo babaroge, nismo ljudožderi. Nismo ljudožderi. Jeste li imali nekog, osim Rusa, koji nije Srbin? Pa imali smo Rome. Mislim, sad ne znam da li je to važno. Čovjek je čovjek, sad, bez obzira. Imali smo Mađare. Eto. Niste imali Hrvata, nijednog? Pa ja sad ne mogu da se setim. To morate neku drugu da pitate, koji možda više obavište. Ja zaista to, taj podatak ne. Pitaćemo Mileta. On je živa enciklopedija, možda on to zna, da. I svaka mu čast na memori i na sećanju, s obzirom da imate fine godine, pozdravljam ga ovim putem, baš ima dobru memoriju, svaka čast. A koga je Arkan, odnosno da li možete vi to da kažete, i da li je postojao neko koga je Arkan baš voleo iz garde, da je imao neko koga, ajde kažemo, koga je smatrao najboljim i da se to videlo? Dakle, pa dobro, on je, uvek mi je govorio, Marijanče, ja sve vas čuvam, to mu je bila uzrečica, voleo je po pokojnom Šucu, voleo je pokojnog Peju, Mirka Šiza, pokojnog sve pokojnici, nažalost. On je bio na prvom mjestu jedan dobar drug. Drug. Ili te dobar komandant, pa drug. Imalo je tu dosta ljudi koje on poštovao i voleo i uvažavao i njihova mišljenja i razmišljenja i Cobe isto preminuo, nažalost. Tako da, kažem, ima tu dosta ljudi koji on ceni. Je li bio neko koga je razočarao, pa ga je možda izbacio iz garde? Pa, znate šta, uvek ima toga. Uvek ima toga, ali ja ne bih sad o tome da pričam, jer to je ipak nešto što je bilo i prošlo. Uvek se neko možda zanese i želi nešto drugačije, ili nešto pogrešno uradi što Željko nije odgovaralo. On je to tako po kratkom postupku rešavao, znači, skini se i idi svojim putem i to je to. Da li ste se ikad zapitali dok ste bili na frontu šta nam sve ovo treba? Da. I ovaj rat i sve da. Ovo ludilo. Znate, kad sedite u rovu, zatišje je tako, sad pričam s mojim drugovima, naravno, i onda stvarno se imamo i kažemo, joj, prvo maštamo da smo Knez Mihajlovi, znači, jao, kako je divno, Knez Mihajlovi, dobra je limunada ili pomorađica i tako, bla, bla, bla. E onda zaista postavimo sve pitanje, Bože, pa šta ćemo mi sad? Da li smo mi normalni? Ali eto kao, ko će ako mi nećemo da branimo srpski narod? I znali smo da često izgovaramo, hajde da ostanemo još par dana pa ćemo da se skinemo. Naravno, dočekali smo svi, mislim, ko je preživeo kraj rata. Ogromno drugarstvo je tu vladalo i to poštovanje prema Željku. Ja lično bi se osjetila vrlo onako jadnom da sam, recimo, skinula uniformu i da sam napustila gardu. Osjetila bi se da sam prevarila i moje drugove i Željka i sebe na kraju krajeva. Jer ako ste ušli u nešto i krenuli ste, onda idite do kraja, pa kako bude. Da li je po vama Srpska dobrovoljačka garda spasila Banja Luku? Da, pa ne samo Banja Luku. Ne samo Banja Luku. Srpska dobrovoljačka garda je u stvari spašavala i Srbiju. Ali to naravno niko neće da prizna, niti se o tome, nažalost, govori, kao što se ne govori o mojim drugovima poružaju koji su stoji nešto dana ispred skupštine u parku. Mnogo toga se ne priča, ali da, Srpska dobrovoljačka garda je oslobodila Banja Luku. Jeste vi bili tamo? Da, bila sam. Kako izgledalo to? To je bilo, kažu da je bila panika u Banja Luci i da su se ljudi već pripremali. Pa pripremali su se da odu i da nije Željko došao, ja mislim da bi stvarno Banja Luka pala. Ne da mislim, nego znam, pala bi. I onda je on normalno, pošto je onako bio sam energičan i znao je da utiče na vas, da vas podigne i da morališe, da vam podigne moral, da vraćeni su ljudi i
hvala Bogu, po Banja Luka je ostala. I opstala. Napali su vas iz kog pravca? Pa ja se više ne mogu da setim. To bilo i sa severa i sa jugozapada? Ja sad ne mogu toga da se setim, zaista. Znam da smo išli do Ključa, smo stigli. Mrkonjić grad, gore Ključ, tako da bilo je onako... Vi ste potisnuli njih nazad. Da, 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 da. I ta znam da je Mihajlo bio ovaj sin Željkov, koji je jednog trenutka nestao u nekoj akciji, pa smo se svi onako zabrinuli, ovaj, misleći da je ili zarobljen ili da je poginuo. Ne moram da vam pričam o tome kako se Željko tog trenutka osjećao. Ne moram da vam pričam o tome. Da, bio hrabar i on? Bio je hrabar, ko sin? Sin. Vrlo hrabar, vrlo hrabar. Pa znate šta, da vi povedete sina sa sobom, izvinite, stvarno... To samo posebni junaci mogu. A pominjali ste već te, to su, pretpostavljam, bili pripadnici ili Vojske Republike Srpske ili teritorijalne odbrane, te koje ste dešavali da ih zateknete, ne znam, da piju ili da hoće da napuste položaj. Pa, znate šta, bilo je tu i teritorijalne odbrane, a bilo je tu i, ta, kako se zvala, JNA, tako bivše JNA. To je strašno. Ja, ošto ne mogu da shvatim, ovaj, šta je u njihovim mozgovima? To, ja ne mogu da shvatim kakvi su to komandanti, generali, svaka čast izuzecima, ali neverovatno. Ovaj, mnogi su se ponašali kao da nema rata, mislim, totalno, da li to sad ima veze s tim komunizmom ili sa njihovim nekim razmišljenjima, ja ne znam, ali sramota za uniformu. U ono vreme, ta jugoslovenska narodna, već kako li se zvala, ne mogu da se setim. A da li je Vojska Republike Srpske bila dobra u smislu da ste imali neke zajedničke akcije? Pa, bili su organizovani. Da, bili su organizovani i bili su okej. Okay. Jeste videli Ratka Mladića? Ratka Mladića? Ne. Nažalost. Šta se pričalo o njemu? Pa o njemu se pričalo sve najlepše. Da je junačina, da je hrabar. Ko što se ispostavio da jeste, pravi general, pravi vojskovođa, i to je to. Da li je bilo dezertera u jedinici kod vas? U čijoj jedinici? U našoj? Da. Ne. Ne. Bili samo ljudi koji više nisu mogli da izdrže, pa razduže uniformu i vrate se kući. Prosto jednostavno. Ne možete vi nikoga na selu da zadržavate. Znači, vi ste mogli bilo kada da napustite? Vi ste mogli bilo kada da napustite, da. Jeste li dobijali neku platu, nešto za to što ste... Da, imali smo platu. Imali smo platu, koju, inače, nismo imali ideje da potrošimo, jer smo odnosno bili u nekim akcijama, tako da. Da, novac ne vredi baš puno. Ma šta vam vredi, novac... Ne znate da ćete da preživite, da dočekate nov dan ili... Ne razmišljate onda o parama uopšte. Ne razmišljate ni o čemu, samo razmišljate da vam ne pogine više ni jedan drug. A da li ste uistinu imali podršku države Srbije? Naravno da jesmo. Ja ne znam zašto se stalno priča o tome da smo mi neke paravojne jedinice i da smo, ne znam, ne, mi smo pali sa Marsa i eto, sami smo rešili da idemo da... Ove, ratujemo tako bez pomoći Srbije. Pa inače, Srbija imala jednog jedinog vrhovnog komandanta, je tako? Jednog jedinog vrhovnog komandanta. Zna se ko je bio vrhovni komandant? O čemu pričam? E sad, što je država kasnije, što je krenula da pere ruke od Željka i ošte od ljudi koji su se časno borili, to je sad neka druga stvar. To je za mene izdaja. A da li su vas gledali ispod oka, pripadnici JNA ili tako? Pa kako, ko? Bilo je i oni koji su nas gledali ispod oka. Naravno, su bili sujetni, to su uglavnom ti koji su sedeli, ne znam, po Beogradu ili ne znam po kojim beogradskim kafanama i komandovali iz nekih fotelja kako treba ratovati, gde nisu ni videli teren, sram da ih bude. Bilo je, znate šta, ja sam shvatila u stvari da su ti, ta titoistička vojska, ta jugoslovenska armija, već kako li se zove, su svi onako vrlo bili sujetni. Da su svi bili sujetni, da su svi vrlo bili onako, ne baš svi u stvari, ali većina. Na ratište je dolazio i Vojislav Šešelj. Kakav je bio odnos njega i Arkana? Vi ste tu bili?
da kažemo, znali ste... To ne znam, ne mogu da pričam o nečemu što ne znam. A iskreno vam kažem, nešto me ne zanima njihov odnos. Ja nisam došla da pričam ovde o Šešelju, jer me on iskreno ne zanima, nego o Željku i o Srpskoj dobrovoljačkoj gardi. A da li ste imali kontakt sa njegovim jedinicama? Pa znala sam neke ljude iz jedinica, ali to nema veze sa Šešeljem. A ove Vukove? Znala sam neke ove ljude, ali to ne znači da sam znala i Vuka. Ni on me ne zanima. A da li možda Arkan nekad pominjao Gišku? Da li možda Giška bio taj koji bi bio baš dobar, da kažemo, kao vojnik Srpske dobrovoljačke garde? Znate šta, ispred mene nikada nije pričao Giški. Postoje mesta, verovatno, gde je pričao. Imam izuzetno mišljenje o Giški, kao hrabrom junaku srpskom. Mali Kepov je naš drugar koji sam malo pre spomenuo, on je prvo bio kod Giške, pa je kasnije došao kod nas. I to je sve što mogu da kažem. Znači, ono što nisam lično doživjela i čuo, ne mogu da pričam o tome. Da, ali on je, eto, stradao faktički na početku. A ubila ga isto država, o čemu pričam. Ja država, nekom bude majka, nekom maćeha. A izgleda bude maćeha svim patriotama i Srbima. Što se i dan danas dešava. Šta se dešava danas? Srbija nestaje. Srbija nema vojsku. Srbija nema vojsku. Srbijom komanduje čovek koji nije završio vojnu akademiju. O čemu mi pričam? To je naučna fantastika. Da li ste vidjeli kapetana Dragana? Njega sam videla negde u okolini Knina, na kratko. On je bio tad... To su bile one Kninđe. Kninđe, da. Ali na kratko sam ga videla. Simpatičan, vrlo simpatičan čovjek. I mislim da je nevino osuđen zaista i da trune u zatvoru. Opet kažemo, dakle, bio je na jednoj strani Željko Ražnatović Arkan sa svojim tigrovima, onda tu su bile i Kninđe kapetana Dragana, a opet imate državu Republiku Srpsku Krajinu i Milana Martića na njenom čelu. Kakav je bio odnos Arkana i Martića? Pa ono što mogu da kažem za Milana Martića, videla sam ga dva ili tri puta, antipatičan čovek, sujetan čovek, vrlo, koji apsolutno ne znam iz kog razloga nije mogao da podnese naše jedinice niti Željka. I ja ne znam da li znate taj podatak da je čak i on naredio bombardovanje kuće u kojoj se Željko nalazio i hvala Gospodu Bogu, pa su preživjeli, nije ostao, niko nije poginuo. Tako da nemam komentara što se njega tiče. Zaista. Nama je Mile Uleme govorio da je bilo čak i tu nekih sukoba kada je trebalo da se dogovori oko neke operacije, pa da su oni rekli da neće oni da slušaju šta ima da je. Pa zato što je on bio tako, mislim, ne mogu da dam neku definiciju čovjeku koji i ne sedi na kraju krajeva pored mene ili preko puta mene, jako bi bilo ružno sad o njemu da komentarišem, ali mislim da kao vojnik i kao neko ko je trebao da sarađuje, nije baš bio za saradnju i da je bio vrlo sujetan. To je moje lično viđenje i moje mišljenje, tako da ne bi dalje da komentarišem. A mnogi krive Martića za pad Krajine, a opet neki govore da je u pitanju nešto šire, da je u pitanju izdaja Miloševića koji je bukvalno predao Srbe Hrvatskoj. Pa znate šta, ja sad o tome ne mogu da komentarišem da je bilo izdaje, bilo je izdaje. Sad ko je koga tu izdavao i zašto je izdavao, mislim vjerojatno zbog para, što bi rekao Dejan Lučić, pratite tog novca i sve će vam biti jasno. Ja ne mogu time da se bavim sad, niti imam te podatke, znači ne želim da lupetam. Vreme će pokazati. Ja se iskreno nadam da ćemo doživjeti to da saznamo jednog dana pravu istinu. O Miloševiću ne mogu ništa loše da govorim, zato što je bio predsjednik naše države, kao što ne mogu da pričam i o loše o sadašnjem predsjedniku, ma šta god mislila o njemu. Kako je Arkan podneo akciju Bljesak i Oluju kada je Krajina pala? Teško. Znate da sam gledala da tako plače. Mnogo teško. Sad smo svi plaka, a njega sam gledala da plače. I onda, znate, kad vidite ljudeskaru, junaka, Obilića da plače, nije vam sve jedno. Znači, znate da ja, recimo, od stresa i od svega ne možete da progovorite. To je strašno. To je strašno.
jako, jako teško je podneo. Kada je bio Bljesak, vi ste tad bili u Erdutu ili ste bili ovdje? Ja više ne mogu da se setim, iskreno. Pošto je bilo priče da je tu Karadžić, navodno, ne mogu trebalo to, pomogne da pomogne vojsi krajine. I da su vas zaustavili, da ne možete da odete na front, da spašavate. To ja sad baš ne znam te detalje, ne bi o tome. Kažem, ne želim da pričam o nečemu što ne znam i čega se ne sjećam. Ali sad, znam da mu je, lično znam da mu je jako, jako teško to palo. Da. Da li ima nekog heroja tamo na ratištu koga biste posebno izdvojili? Pa evo, rekla sam malo, Višnjevac koji je, znate tu priču. Ima toliko toliko heroja. Stvari, svaki borac Srpske dobrovoljačke garde je junak. Svaki. Je li imate neku konkretnu priču? A, imam nešto da vam pročitam, ako ćete mi dozvoliti. Može, slobodno. To je posvećena priča našem palom borcu. Ovu priču inače je napisao Peja, naš ratni drug po oružiju. Priča glasi ovako. Se otvori sad. To je bilo 90. ne znam koje godine Da se zna gde je to bilo. Evo sad ću da pročitam. Nije dugačka priča, nadam se da ćete imati... Da, slobodno. Negde u Bosni 90. neke bio sam svedok stradanja i pogibije trojice naših boraca. Tada su od eksplozije granate i haubica alijenih artiljeraca na licu mesta poginuli Đondir i Robija, a Rile teško ranjen. Tom prilikom je teško ranjen i Čirač, novinar. Granata je pala bukvalno pod noge Riletu i Đondiru. Pokušat ću da se prisjetim detalja pre nego što ih zabora pokrije. U improvizovanoj ambulanti sedim sa Olgom Nikolić, našom bolničarkom, i sa još par momaka iz mog voda, kada se sve odjednom zatreslo, popucaše staka na kući i nastao mrkli mrak. Istrčavamo iz kuće, napolju se vidi, ne vidi prst pred okom, od gareži, a mirisa gorelog eksploziva štipa za nos. Kada su se dim i garež razišli, vidim Đondira i Rileta kako leže na zemlji, pocrnijih lica od gareži. Đondir je nepomičan. Rile leže na leđima i pokušava da se podigne na laktove. Preskačem ogradu koja nas deli, ja prilazim Riletu, a Olga pokušava da okrene Đondira. Rile se onako crnog lica već pridigao i gleda u svoje noge. Gleda u nešto čega više nema. Granata mu je raznela obe noge do iznad kolena. Iz pokidanih nogavica vire kosti. Nekakvim kajšim sam mu podvezao levo nogu, a desno nisam imao čime, pa sam je stegao rukama. Krv šiklja, jedva uspevam da je zaustavim. Rile onako u polusedećem položi gleda. Ja mu vičem da legne. Glavi mi je bilo da ne sme da vidi da je ostao bez obe noge. Lezi, lezi bre, derem se iz sve glasa. A on mirnim i staloženim glasom kaže da stegnem jače, pošto i dalje krvari. Tog momenta me zbunila njegova hladnokrvnost. Ubrzo stiže sanitet, bolničarka iz druge jedinice koja je bila na vezi i da je čula da je potrebna pomoć. Ubacujemo Rileta, ja mu i dalje držim desnu nogu. Krv mi probija između prstiju i prska na sve strane. Pokušam da zaustavim krvarenje. Tako Land Rover skače preko nekih ruka. Avetna, tako smo zvali tu bolničarku zbog njene lude hrabrosti. Vozi nekom prečicom. Rile se još jednom podigao na laktove i opet mirnim glasom samo jedna reč boli. Verovatno sam mu nešto pričao da bi ga smirio, a njemu to smirivanje uopšte nije bilo potrebno. Bio je neverovatno miran i priseban. Stižemo u lokalnu ambulantu i prebacujemo ga na bolnički ležaj gde mu doktor rukom čupa zdrobljene kosti koje vire. Namotava mu zavoje, steže i uspeva nekako da zaustavi krv. Opet ga prebacujemo u Pinzgauer, sanitet, lokalni vozač ga vozi u prvo veće mesto gde ima bolje opremljena bolnica. Mi se vraćamo u našu kuću. Tamo leži Đondir, pored njega leži Robija. Gledam Đondira i ne mogu da verujem da više nije živ. Uvek je bio duhovit i pun priča. Nadimak je dobio po traktoru Đondir. On je to izgovarao sa Đ i magupi mu nalepili Đondir. Leži onako nepomično, vide mu se rane od gelera po stomaku. Snopu je kroz leđe izašao na stomak i grudi. Robija, dečko koji ima možda 20 i par godina, leži pored kao da spava. Na njemu nema rana, nismo mogli da ih pronađemo. Tek kasnije sam čuo da mu je geler probio potiljačnu kost i rana je bila smrtonosna. Ovo ću sad da preskočim, pošto je
da ostali vojnici smo naredili da se ne glupišu, pošto smo stalno bili na meti haubice sa obližnje planine. Pošto je neprijatelj slušao našu vezu, postojala je opasnost da ponovo gađaju naše koordinate. Sa zemljom smo čekali vest o Riletu. Znali smo da su rane teške i da je dosta iskrvario, a ipak smo se nadali da će preživeti. Rile je bio iz jednog manjeg mesta, iz Vojvodine. Kući je ostavio nepokretnog oca i bolesnu majku. Uvek je bio čutljiv. Bio je neverovatno uredan. Od eksplozije je prošlo 3-4 sata. Na vrata nam ulazi vozač saniteta, vojnik Vojske Republike Srpske. Čovjek plače i pokušava nešto da nam kaže, a ne može. Kad se malo smirio, počinje da priča. Pokušava da nam objasni da je dao sve od sebe da stigne na vreme. Opet plače. Rile mu je umro na ulazu u to mesto gde se nalazila bolnica. Kroz plač kaže da je doživeo nešto što ranije nikada nije. Rile ga je pitao da li sme da peva. Naš Rile je pevao dok je umirao. Dok je ovo pišem, steže mi se u grlo. U glavi mi je rečenica koju moj taš često ima običaj da kaže. Izvinjavam se sada. Jebo mater, što sam stariji, sve sam nekako pičkastiji. Da je naš Rile živeo i ovako umro u vreme partizana, bio bi narodni heroj. Rile, ja te nikad neću zaboraviti. Eto, to je junak. Koliko Rile te je bilo pred vašim očima? Pred mojim očima? Jako puno. Je se dešavalo da budete u situaciji da pokušate da date, odnosno date sve od sebe, pokušate da pomognete, ali Rile, da vam izdahne neko na rukama? Da, i to je nešto sa čim ja živim, zato što uvek mislim da sam mogla bolje i da sam mogla drugačije. A isto tako, s druge strane, ne znam koliko ljudi sam preko mojih nejakih pleća uspela da izvučem i da im spasem živote. Tako da je to vada, znate, svaki spašeni život mnogo znači. Isto tako, izgubljen život, uvek mislite da ste mogli da date više od sebe. Jel vi sebi isto produžite život kad spasite nekom život? Ne razmišljam tada o sebi. Nije mi to ni važno. Važno da je čovjek preživeo, da je živ. Verite mi da sebi tu nisam važna. I da danas se nekad postidim tako kad mi moj drugo, jao, Maki, pa znaš, ti si otišao, sramota me, postidim se. Mislim da ništa nisam posebno uradila, da ja prosto nisam možda ništa ni uradila. Mada oni drugačije tvrde, ali mnogo je većih junaka bilo, eto, kao što je naše Rile, koji treba da možda dobije, ne možda, nego da je ovo normalna zemlja, da je naša zemlja Srbija slobodna, kao što nije, on bi dobio u Vojvodini, to mesto odakle, dobio bi naziv ulice. Isto kao i Mile Višnjevace. Kao mnogi. Ovde se sve drugo, ja ceni se patriotizma i srpstva. Strašno. Kako ste se bodrili u tim teškim situacijama? Humorom. Smem da opsujem, izvinjam se. Samo izolite. Možda mi ne leži zbog godine, možete ipak sam dama, ali... Možete kako hoćete ovde, kod nas nema cenzura. Čistom zajebancijom. Ali ne možete da verujete u najgorim nekim situacijama gde ne znate više da li ćete poginuti od gelera ili od kamena. Mi ne možemo da krenemo napred, se smijemo. Neko je nešto rekao ili neko je nešto uradio i to zaista do suza se smeje. E sad neko kaže to je zbog stresa, da ma ne znam ja više šta je i zbog čega i kako, uglavnom humorom i zezanjem. A kako drugačije? Mislim, raznih je tu sprdnji bilo, raznih sprdnji, raznih i imena i nadimaka i svakojakih priča i raznoraznih psovki, što je normalno. Jesmo svi, da vam kažem nešto, mi smo svi tu ogoljeni. Jesmo svi tu isti. Mi tu nemamo tajni. Jer mi zaista ne znamo da ćemo se sutra nam probuditi ili nećemo. Disali smo kao jedan. Pričali, poveravali se. Plakali, smejali se. Sve je svačega bilo.
Ima li veće iskrenosti od te na frontu? Ja ću da vam kažem nešto, znači, vrlo sam živela život, ili ti je on mene živeo, kako god. Zaista steknete druga do groba. Mi ne moramo da se viđamo svaki dan. A verite mi, ljude koje nisam možda vidjela 10-15 godina, moje ratne drugove, kad se vidimo, kao da smo se juče razišli. Zato što mi isto osjećamo. Imamo isti problem, a to je nepravda. Nepravda koja se dešava. Znači, nepravda koja se dešava za sve ljude koji su Srbe, koji su nosili oružje. Za sve naše drugove po oružju. Nepravda. Svakog mog druga boli to što ga nazivaju kriminalcem, lopovom, što su sve stavili u isti koš. A niko ne kaže, čekajte ljudi, molim vas, čekajte, pa ovo su junaci. Rile je junak, dajde da mu damo ulicu. Mile je junak, dajde da mu damo ulicu. A gde je naš Nikica vezista? Vi znate što znači vezista u vojsci? Od njega nam je zavisila i akcija, i život, i sve. Junačina nad junačinom. Junak. Junak. Blistav mozak. Hladnokrvnost. On sve naše živote ima u svojim rukama. Nema tu ni izdaje, ni predaje, nema ničega. Ima samo sloga i ljubav, poštovanje. Jeste li videli nekad vaše komandanta slabog? Znate šta, ja ću sad ovo prvi put reći. Imate neke trenutke onako kad se rastuži, u smislu, jako je bio slab na decu. Ali viđala sam ga ljutog. Viđala sam ga ljutog. Jedna sam znala da se onako, da nestanem u vidu magle, ono kao deću, pobignem u toalet odmah, zato što on kad se naljuti baš nije, sklanjite mu se sa puta. A videla sam se sa njim 24-25 sati pre nego što je ubijen. Nikad ga tako nisam videla. Nikad, zato što ja iz njegove kuće nisam izlazila dok se još nije bio ženio, znači gde on ide, ja idem sa njim i tako dalje, i tako dalje. E, kako se oženio sa gospođom Svetlanom, malo su se stvari promenile. I onda smo ta neka viđenja koristili, znači van štaba, van prostora ili ti vidokruga njegove tadašnje supruge, koja ne znam iz kog razloga prosto nije bila za to da se mi, ne znam, nešto družimo i da se viđemo. Tad je bio i ljut, očajan i ljut, i kažem vam, tad sam ga takog videla, nikada ga nisam takog videla, vezano za testament. Jako je bio ljut. Nonstop je spominjao testament, kako insistiraju na tome da on ostavi testament, da ostavi testament, da ostavi testament, a on nema nameru da ostavi testament jer on neće sutra da umre i da on ima još dece, da nema samo sa njom deci, nego da ima još dece i sa Natalijom. I jako mu je to bilo onako teško. Palo je baš, je bio onako i psovo, je prvi put sam ga takvog čula. Cecu je psovo. I nju, i sve, i vratit ću ih za Žitorađe, i to su bile njegove reči, da ja nisam smjela da progovorim, jer, znate šta, bila sam zatečena. Zaista sam bila zatečena. Vozili smo se džipom, znam šta je imao obučeno, mislim, kao da je juče bilo. I iskreno, svih ovih godina sam to držala ovako u sebi, i razmišljala sam šta da radim, da li to da ispričam, da ne ispričam. I evo, ispričala sam. Ja to njemu dugujem. Ja ne znam da li on meni tad uputio neku poruku, da li mi je ostavio neki amanet ili nije, ne znam. On je bio meni moja familija, moja majka, moj otac, moj brat, moja sestra, moj komadant, naš komadant, i ja mu to dugujem. A ja vam kažem, tad sam ga videla takvog, nikada ga ranije nisam takvog videla.
Mnogo, mnogo, mnogo je bio očajan, bio i ljut je bio. I baš je psovao, onako što njemu nije bio. On znao je da, psovne, ali ne baš u toj meri. I nažalost, posle 24-5 sati su ga zlotvori izdajnički ubili. Ko je njega ubio? Koga je ubio? Pa njemu najbliži. Nekog koga ima najviše poverenja. Znate? A kome je smetao? Pa recite samo vi. Njima ili... A recite vi meni, kome je on smetao? Ili... Pravio je Obilić, napravio Obilić koji bi propadao. Ulagao je u ovu zemlju. Davao je za ovu zemlju. Smetu državi. Pa da, kome bi drugom smetao? Patriota. Čovjek koji može da skupi 1000 ljudi preko noći. Ma kakvi preko noći? Za par sati. Stoji. Jeste li bili na venčanju? Na venčanju nisam bila. Nisam ja da Fina je bio tamo glavni. Šalim se. Je vam bilo bila sam kad je... što vas nije zvao? Pa ne, ne, znam ja to, znači to bi zadržala za sebe, jer ja sam od prvog dana u stvari prisustvovala njihovom zabavljanju, znate, oni su se kli ko mene kući. Odlično ja znam njihov početak i dan kako kad je... Kako je bio njihov početak? Pa njihov početak, sad ću vam reći, bio je dan garde. Ja mislim da to bila 93. godina. Molim vas, što se tiče godina, unapred izvinjam se. I došao je Toni Montano, Nada Topčagić, Oliver Mandić i Jay. I Jay je doveo Cecu. Ili je doveo Oliver, ja sam više... Onda je bilo toliko mršava, mrša i to, da, to želim isto da kažem. To su non stop godinama priča Željko šišao Cecu, Željko je... Pa vi većeg šmekera i gospodina niste videli. On svojim vojnicima, ako bi čuo neko da je neko povisio glas na ženu ili devojku, jako je bio ljut. Za njega je dama, dama. Žena. I ona je morala da bude ispoštovana. I to je kraj. I ona je došla mršava i došla s kratkom kosom. Ona je već došla ošišan. Koji je frizer šišao, ja zaista ne znam. Da li frankfurtski, nemački, italijanski ili već srpski, to... Neka se javi sam frizer, ako je još uvijek ako radi kao frizer. Evo. Pošto je Željko inače bio slab tako na žene. Kaže na mene Marijančini, kaže, koja, kaže ona? Pio koja nam pobjeni, ne znam, neka pevačica. Nikad čula za nju, nisam zaista. A joj kaže, idi joj zove, idi i pite da bi došao do mene. Ja kažem, da dođi pa u sobi. Ja kaže, manj. I ja stvarno normalno, kaže, gospodin komandant vas poziva, ako hoćete, dovedete kod njega. Onda je ona reka nešto što je reka, što ja ne bi sad ipak pred kamere, možda ovo i dece, gledaju stare ljudi, ne želim da bude nevaspitana. A možete da interpretira? Ne mogu ipak, nije baš bilo prijatno, onako. Srpska posla, znate, kad Srbin ne želi da, kako da vam kažem, da nahrani sa nečim. Tako je i ovaj posao za njemu poruku, gde se je bila zaprepaćena, mi je bio smešan, sam to njemu prenela, gde se i on iznenadio i počeo da se smeje. I tako se to, mislim, tog trenutka završilo. Međutim, pošto je on neko ko ne odustaje, verovatno ga zaintrigiralo to ponašanje, jer ipak oko njega su se žene otimale. Otimale. Ja to mogu lično da kažem, jer ja znam da sam, odem u selo, recimo da popijem sok, malo da izađem i to znači devojke se same okupljaju i vi možete da povedete bilo koju kod Željka, ako ona to želi. A sve su želele, sve. I ništa, to se tako završilo, naravno ja više o tome nisam razmišljala, da bi kad smo se vratili u Beograd, sve je skontao da su oni počeli da se viđaju i onda su dolazili kod mene kući tu kada sam stanovala na Crvenom krstu, nebitno. Prvo bi ona bila dovežena, pa bi onda on kasnije došao ili obrnuto i tako. Tako je krenulo to njihovo zabavljanje. Kod vas u kući? Pa, prvo kod mene, pa kasnije se kupio taj splav, pa bla, bla, eto. I onda znam taj moment kad mi je pokazao, prošlo je to izvesno vreme, kad mi je pokazao i kad mi je pitao za mišljenje gdje je taj prsten koji je Verenički kupio
gde smo se mi svi zaprepastili da uopšte želi da se ženi. Inače, Nataliju jako puno voleo, to je meni lično govorio. Jako je puno volio. On se nikad ne bi razveo od Natalije. Međutim, Natalija se malo odvojila, kao žena se odvojila od njega. Što je njemu jako teško. Pa kaže, ja sam ipak muškarac. Ima čovjek neke svoje potrebe. A da je volao i poštovao Nataliju, zaista jeste. Jako, jako. Ali eto. A šta je govorila ceca kad dođe kod vas i... Nisam ja tu, često ja izađem, pa šta ću, neću da sedim sa njima, mislim. Imaju oni svoja posla. Ali znam da kasnije, u onoj kući kad sam dolazila, tu je već bila i sestra i majka. Ne znam je šta se tu stvari dešavalo, mislim da je počelo vremenom samo da ljude koji su mu jako, jako lojani, koji su bili u stanju živo da daju za njega, da se smeštaju neke igre i igrice i neke kombinacije da se ti ljudi udalje. Tako i meni je probala da namesti frku, pa sam ja eto uspela da to eskiviram, ali smo se kasnije ja i Željko vidjeli van njenog domašeja, gde je meni bilo jako neprijatno. Ja kažem, čoveče, ti mi dođeš ko otac, ko majka, znači ispada ovo ko da smo, od čega se krijem, ne razumem. Gde je on u tu početku govorio, mlade, ljubomorne, proći će, najveći će se i tako dalje i tako dalje. Naravno, do toga nije došlo. I idemo dalje. Viđali smo se, kažem vam, na neke naše načine, ali smo se viđali, bili smo u kontaktu. Je li govorio da je zaljubljen? Pa ne. On dođe, ja ga izmastiram, tako pričamo o nekim tekućim stvarima, ovome, onome. Nešto što ja sad ne bi iznosila, ali vidite, on je rešio da se sa njom oženi. Sa njom je dobio dvoje dece, neka su deca živa i zdrava. Sva njegova deca neka su živa i zdrava. Deca zaista nemaju veze ni sa čim, ni bi trebali da imaju. Oni su naši isto junaci, oni se potiču od Dobilića junaka. A što se tiče nje, mislim da je zaista mnogi ljude koji su mu zaista bile lojalni sklonila. Neki kažu, eto, kao što vi u principu tvrdite, da je on joj jeo iz ruke. Faktički da je ona uticala na njega. Pa ne mogu, ja nisam rekao da je on joj jeo iz ruke, ali kažem da je vrlo poštovao. Ne samo nju kao suprugu i buduću majku, nego inače je sve žene poštovao. On je takav bio prema ženama, gentleman. A žene su pored njega imale sve. Sve su imale. Imale su pažnju, imale su ljubav. Normalno bio je finansijski potkovan, lepo je izgledao, bio je šarmantan. E kažem, znači ja odem do Miletića, do sela, do Miletića, ali ne znam već kako se bogava, već kako se zove, do Borova sela, devojke se otimaju koja će da krene da dođe kod njega da bi provela par sate sa njim. Otimale su se. Dakle, priča o maltretiranju, šišanju... Bože, pa to su... Meni je muka od toga. Meni, znate šta, mnogo sam se više ranije nervirala, sad mi je čak i smešno i jadno. Ali naš srpski narod, neuk narod, on prosto želi to da izgleda, da on tako doživlja, jer Bože moj, ona je, kako oni nju sad nazivaju, srpskom majkom, je tako? Znači ona je sad srpska majka, Bože moj, srpskom majku je neko ošišao, mučenica jadna. A koliko je Ustaša zaklalo naše srpske žene i ošišao, o tome niko ne priča. Ja njoj skidam kapu, ona je super umetnica i pevačica. Divno peva, ima divne pesme koje zaista znaju da divno. Ona je izrodila Željku dvoje dece, dva Obilića, dva junaka. Nema veze što je devojčica, što je dečak, to su junaci. Smatram, mislim da je delimično ona možda kriva za neke ljude koji su se udaljili od Željka. Jer pričala sam s mojim drugovima koji su bili bliski, način na koji su otišli, zašto su otišli i šta se tu radilo i kako se radilo i kako se pravilo. Mislim da ga je oslabilo. Vrlo. I to kad ste ga videli pred njegovu pogibiju, da li je to bio period kada je on onako, hajde da kažemo, na neki način počeo da bude nebrižan o svojoj bezbednosti? Da sam ide na neka mesta. Malo pre sam vam rekla, on je to znao često, da radi uvek nam je priča da on nas čuva, ne mi njega.
Mislim da samo nije više bio okružen lojalnim ljudima, svojim vojnicima, koji opet ponavljaju bi živo dali za njega. A kako eliminisati, to je sve taktički dobro odrađeno. Kako je eliminisati takvog čovjeka nego oslabiti ga i skloniti ljude koji su u stanju da prime metak umjesto njega. Ja vam opet ponavljam, mi smo se čuli telefonom i našli smo se sad u džip i kad sam ga videla, saista mi nije bilo dobro kad sam ga videla. Koliko je on tim trenucima bio ljut i ogorčen i besan, ja više ne znam. Zbog tog testamenta. A to je ceca njega forsirala? Da, pa ona ga je forsirala i ona i majka. Tako mi on rekao u kolima. Šta one misle, to su seljanke. Ja se stvarno izvinjavam, ne želim nikoga da vređem. Ja sad citiram njegove reči. Mislim, ono drugo ću da preskočim, one ružnije reči koje izgovorio, ipak su one dame, ne želim. Aj, neko bi pomislio da sad ja to namerno nešto karikiram. Ne. Ovo je nešto što mi je stajalo na duši svih ovih godina. I ja to želim da kažem, jer rekao sam i verujte da mi je pao kamen sa srca. Pa ne bude šta bude, ne zanima me. Jednom se živi, znate. Jeste li viđali Veleta? Je li Vele bio tu u blizini Arkana? Velizar Đurović, Veleta? Veleta, kako Veleta, svi znaju ko ne zna Veleta. Ali kažem za to veče, kad smo se vidjeli, kad smo vozili vezano za testament, samo smo Željko i ja bili. I vozili se, onda evo me je tako to pričao za taj testament, znači poludeo je. Blago rečeno poludeo. Kaže, ne dolazi obzir da ostavim testamente, su one normalne. Sve ću da ih vratim u Žitorađe. Ja se Žitorađe zove, da. Kakav testament? Pa ja imam još da živim, ja ću još da živim. On se drao kolima, znači stvarno nije bio baš... Šta oni zamišljaju? Pa ja imam decu još, ja imam moju decu još. I tako dalje, to znači da. Šta je poslednje rekao? Pa eto, to mi je rekao, testament mi je pričao. I onda je poslednje, da, poslednje je bilo da ćemo se videti posle Srpske nove godine. Eto. Šta da vam kažem? A znate li nekada... U doba Tita još, to komunističko vreme, koliko je taj Tito bio namazan, je znate vi da je on po zadatku ženio te oficire i generala i pukovnike? Svaka ta žena koja se udavala, ona se udavala i celog života je radila za tu udbu i rađala decu i spavala sa svojim čovekom, pravila familiju, a iznosila izveštaje i predavala izveštaje udbi. Žene su čudo. Čudo. Tako da, eto, to je to. Ta priča da je on nju spasao od njenog bivšeg momka. Momaka ili momka, izvinite? Nisam sad razumela. Pa znam da je bio onaj čovjek iz Bosne što je u Švajcarskoj. Ja zaista ne znam. Prvi put sam je tad videla i čula za nju, onda sam kasnije oslušala taj zanovetak već, kako li se zove, pesma. Mene to uopšte ne zanima, ti njeni bivši momci. Mene zanima istina, a istina je ta da je upravo došla bršava i da je došla ošišana. Niko nju nije šišao. Niti je išao Željko da je spašava, ne znam odakle. Ljudska mašta čini svašte, znate. Moraju tabloidi da se prodaju. A šta će gladna Srbija nego da sluša budalaštine kako je ceca spašena, šta da se zamažu oči dok se podižu cene nafte, cigareta i ostalih potrepština. I dok naši srpski junaci tamo stoji nešto dana čame pod šatorima u 21. veku, gde su nakaradni zakon doneli sad u Skupštini, sram da ih bude izdajnički. Mi imamo vlast izdajničku. To ovo nema veze sa Srbijom ni sa srpstvom, niti imamo pravog domaćina, niti imamo pravog patriotu. Volila bi da doživim da na čelo ove države napokon dođe pravi vojnik i pravi domaćin. Srbinu. Evo da posto ga mogu da umre. I da nam se vojska vrati. Prava vojska. Ovo manekenisanje, pa ovo nije vojska. Da, to isto imam za posle pitanje vezano za vojni rok. E sad da vas pitam, da li ste vi, pošto, eto, kažete
da vas nisu ni zvali na venčanje. Da li ste, a vi ste ih na neki način ispojili i sve, da li ste vi sumnjali da možda Ceca misli da ste vi Arkan u nekoj ljubavnoj vezi, tajnoj ili tako nešto? Pa ja ne znam što ona misla, niti mi iskreno da vam kažem je zanima. Mi smo ostali do kraja u kontaktu Željko i ja na ovakav ili onakav način. Ja, to je ona to znala? Pa ja ne znam da li je ona znala. Niti me i to zanima. Ali ako ona je jedne sekunde pomislila da sam ja imala nešto sa tim čovekom ili da imam nešto, onda, kako da vam kažem, njen nivo inteligencije bi bio jako zabrinjavajući. Prvo, ja nisam neka riba bila, niti sam neka sad riba vamp, pa da bi. To je pod jedan. Pod dva, ako... On je meni bio kum na venčanju. Kum. Ako i to nije dovoljno da se skonta da to nema veze sa životom, onda ja ne znam. Ne znam. Možda sam onda trebala da sednem da je kažem kakva je moja seksualna orijentacija. Možda bi i tada sumnjala. Jer znate, žena kad sumnja, Anja, možete da pričate šta god hoćete, ona ima svoju fikciju u glavi, to je to. A njena fikcija je bila da ona oslobodi Željka svih ljudi koji su mu bili lojalni. To je moje stav i moje mišljenje nakon 20 i kusur godina. I sam malo sazrela, malo sam ušla u neke godine. Znate, kad drugačije razmišljate, kad malo povezujete drugačije neke stvari i na kraju krajeva sa mnogim mojim drugovima se viđam, hvala Gospodu Bogu, ma gde se oni nalazili, da li su u Bosni, da li su gde god, sednemo mi i razgovaramo, znate. Pa jedna reč po jedna reč, reč po reč, pa kockica po kockicu, sastave se tu neke priče, znate. Sastave se. Pa ni Arkanova deca, starija, dakle, iz braka sa Natalijom, nisu u dobrim odnosima sa Cecom. A zašto bi bili u dobrim odnosima sa Cecom kad, molim vas, Ceca je prisvojila i uzela nešto što, aman ljudi, nešto što nije njeno? Da. Jesu li oni dobili nešto? Ne znam. Ja se nadam iskreno da će nešto dobiti. Testamento? Pa testamento da ne postoji. Koji testament? Željko testament ostavio nije. Ako ga je on napisao za 20 i nešto sati, koliko je prošlo od našeg razgovora do ubistva, čisto sumnjam. Upravo sam vam iznela naš razgovor i upravo sam vam iznela nešto što je on meni saopštio, rekao. Dok smo se vozili i ta vožnja je trajala. On je meni ostavio amanet, znači verovatno mi je ostavio amanet da jednog dana izađem sa ovom pričom. Možda jeste, možda nije, ne znam. To je moja dužnost i moja čast prema tom čoveku. Da to uradim i da kažem. Ona je uzela nešto što nije njeno. Izvinite, molim vas. Pa ne postojite samo vi na svetu. Postoji još neko. Jesi ljuta na bivšu ženu? A što ima da budeš ljuta na bivšu ženu? Bivša žena već bivša žena. Ali zašto deca? Zašto deca? Pa ne mogu tvoja deca da budu bolja nego ona deca. E to su sva njegova deca. To su njegova deca. Velika nepravda je tu napravljena. Ali zaklila se zemlja raju da se svake tajne znaju. Pa će i ovo jednog dana da se sazna. Znate. Sve se u stvari već se sad i sve zna, samo što naravno šuške padaju. Padaju šuške određenim političkim frakcijama ili političarima koji ćute, koji svi zadovoljni. Svi zadovoljni. Ono što mi je pare isto, su čudo. Da. Ono što mi je isto interesantno jeste i to što je, eto, on želeo da se bavi politikom i bio je poslanik u Skupštini, da. I tako dalje. Da. Jel ste ikad razgovarali o tome? Dakle, da li on imao neke veće ambicije? Pa nije imao veće ambicije, zato što on u stvari ošte nije bio političar. Njega su, ja mislim, kandidovali i insistirali na njegovoj kandidaturi ljudi sa Kosova. Jer su nas obožavali na Kosovo. Oni su znali da mi... ko smo, šta smo i znali su ko je Željko, tako da je u stvari cijela ta priča krenula. Znači, da on nije, je tamo dobio da, nije on bio, sve glasove. Pa da, nije on bio zagrižen sada mora da ne, nije imao tu vrstu ambicije. On je čovjek bio za biznismen, znači da pravi, da gradi po Srbiji, da zapošljava ljude, da izdržavao je tolike porodice poginulih, pravio je stanove za naše ratne drugove. Da li je Palma bio tu? Ja o Palmi uopšte ne želim da komentarišem, nije vredan ni jednog slova da mu spomenem. Nemam nikakvo mišljenje o tom gospodinu.
Zato što ja ne znam da li on uopšte u nekoj akciji bio. Sram da ga bude. On je u stvari došao do svih tih para do kojih došao zahvaljujući Željku. Sram da ga bude. U redu, on je sad dobar domaćin tamo odakle je veš, iz Jagodine. Ljudi se hvale, zadovoljni su. Pa vidite, ja bi u svom kraju napravila svašta nešto kad bi mi se stavile novčanice i bizi o milionske vrednosti u džep. Svi možemo da budemo gazde. Ne, možda nemam komentara što se njega tiče. Zaista. Mislim da je on učestvovao sa cecom u cijeloj toj skalemeri vezano za testament. Mislim, ograđujem se. Tako se priča. Tako priča garda. Mada njega baš garda mnogo ne zanima, znate. Ne znam da se ponudi nekom gardisti da napravi kućicu ili stan ili da plati lečenje ili da plati operaciju ili da kupi veštačku nogu drugu našem koji izgubio nogu. Da li... Treba malo da oslabi, znači da ne bi doživeo neku neprijatnost. Mislim da mnogo se nagojao. Ne priliči mu to, zaista. Ne priliči. Narod nema što da jede. To je nevaspitano da bude toliko onako... Kako da kažem? Malo onako. Da li Arkan znao za vašu seksualnu orijentaciju? Pa ja sam mu to onomad rekla, ali nisam bila još sigurna. Ništa je nikako. Pa smo se smijali, on se svemu tome smijao. Ja nisam imala tajni. Ja, ne možete pred tim čovjekom da... Zašto bi ja mog prijatelja i brata, mog brata lagala? A na kraju krajeva koga to zanima? Na kraju krajeva, da li neko i dan danas zna u stvari koja je moja seksualna orijentacija? Ja mogu da kažem da sam jova, da sam jova, da sam možda... Možda jesam, a možda nisam. Pa to je najbolje držati kod kuće. Pa mislim, to nešto menja sliku o meni kao karakteru, kao čoveku, kao o ženi patrioti. A da li je bilo, kažemo, homoseksualaca i ja u sam gardi? Upoznala, ne, ja sam ličnost, ali to nema veze sad sa gardom, nego sticajem okolnosti sam upoznala tada momka koji su se... u stvari pokazali jako, kako da vam kažem, hrabri. Na frontu? Da. E sad što su se oni meni ispovedali, što sam ja njih tako nešto videla nebitno, to je sad druga stvar. E tako, to nikad ne bi njihova imena ni rekla, niti mogu više setiti kako se zovu, ali su bili hrabri. I nakon izvesnog vremena, posle ne znam koliko akcija, oni su se pokupili i otišli su. Dostojanstveno su otišli. Nisu oni otišli, što bi rekli, dupetom zatvorili vrata. Ne. A se znalo za vas u gardi? Ne. Ili samo Arkan znao? Pa samo on zna. Ovi moji drugovi su se svi zaprepastili kad su čuli. Ali nikog to ne zanima. Jer kako da vam kažem, mi smo drugari po oružiju. Nosila sam ih na leđa. Znači, koliko puta sam ih... Naravno, kad se izađe u selo, pa nekad oni malo više popiju, šta ćete, muškarci su to, dostaje mi svega, pa ih ja krijem, nosim ih onako malo crsnute na leđa, stavljam u sanitet da ne slučajno da ne čuje Željko ili da ne čuje dežurni oficir, pa ih tu treznim, pa tako, mislim, moji su, da. Kakva je to bila priča vezana za vašu želju da vidite osobu koja vam se sviđa, pa ste čak navodno i oteli nekog vojnika? Ma, nisam bukvalno otela, ali sam bila onako malo čudnog raspoloženja i ništa, to sam uradila, došla, videla i vratila. Znate šta, tako sam se judala. Ja sam samo probudila i rešila sam da se udam. Jer to je san svake žene, jedino što nisam imala venčanicu. Nisam imala venčanicu, nisam imala vremena za venčanicu. Ipak je rad bio, Srbija zove. Ali zaista je san svake žene da se uda. Pa šta imate lepše od toga? Meni to tako romantično zvuči. Ja bih se zbog toga opet udala. Ali ovog puta u venčanici. Dobro, dakle, vi ste... Sve za ljubav. Da. Tom prilikom ste vi, u stvari, šta radili tom vojniku? Pre ništa mu nisam radila. Ne mogu ja nekome nešto da radim sa metar i žilet i Malo sam mu nešto pripretila, pošto sam imala veći čin, zlupotrebila sam svoj čin. I što se kaže, onako sam ga, ženska lukavost, malo sam ga, eto tako, malo sam ga uplašila. I došla sam do Beograda da vidim jednu dotičnu osobu i vratila sam se. A šta vam je on smetao u svemu tome, taj vojnik? Kako mislite šta mi je smetao? Pa... On me je vozio. Aha, vi ste mu... On me je vozio, da. Vi ste mu rekli da ne kaže. Da, naravno.
I to je moglo da prođe tako? Pa to je tad prošlo, ja ne znam kako, imala sam više sreće nego pameti, iskreno. Više sreće. Željko to saznao? Pa te kasnije. Mislim, možda on to i odmah znao. Znate što, on je toliko bio, da vam kažem, on je čovjek bio toliko dobro informisan. Samo je bilo pitanje da li će odmah da reaguje ili će reagovati nakon izvesnog vremena. Zavisno šta mu je prioritet. I da li će uopšte da kaže da, ili će, da zna. Da. Ili, da. Inače je bio obavešten. Ono što je isto, kažemo, jedna od tema jeste i to što je on bio u fudbalskom klubu Obilić. Da. Da li je tu imao isto neke ambicije? Naravno, znamo da je Obilić bio šampion. Da, pa vole te 98. On je izgarao na terenu. On je zaista izgarao na terenu. On je obožavao fudbal. On je bio neko ko je znao kako je na frontu, tako i u fudbalu s svojim fudbalerima da ih pokrene, da im da motivaciju, da ih nagradi. I na kraju kao on je napravio taj Obilić, sjećate se kakav je bio Obilić, mislim, zapušten nikakav. A da li je tačno da je on tu titulu kupio, da je namestio prvenstvo? Ma ko to kaže? Pa šta će ljudi nego tako? Najlekše je da kažu, eto, kupljeno. Kažu, morale su sudije, jeste, kao da on jeste. Bi ulazio kod sudija u poluvremenu. Pa sad mogu sve, gubio. Znate šta, mrtva usta ne mogu da se brane, pa sad, ajde, opleti po Željku i što jeste i što nije. A gledaj, čuda mu, a što neko ne kaže da je on zaista pobedio? Pa bio nam je gost, futbaler. Pa pobedili ljudi, igrali i sagarali, deca sagarala na terenu. Izvinite, ako vam neko obeća fin bonus ili auto, pa ja bi ovako matura sad trčala po terenu. Možda ne 90 minuta, ali 9 minuta bi izdržala sigurno. Realno. Mladost, ambicija, znao je da im usadi ljubav. Prema svakom od tih igrača se ponašao kao da im je otac. Svakog je zagrlio, motivisao, nagradio. Imali su idealne uslove za treniranje. Sve su imali, njihovo je bilo samo da treniraju. Naravno da su trčali i sagarali na terenu. Naravno. Nego ne znaju šta će srpska posla, pa sad sve je Željko kupio. Sad ispade da je sve kupovao i sve, ne znam, ili je. Ako nije kupio, on je nekog premlatio. Eto. E pa dosta više ljudi, aman. Ostavite čoveka na miru više. Kako vi reagujete na ove priče? Eto, Dafina je baš to govorio, da Arkan zapravo nije ubijen, nego da je lažirao svoju smrt, da bi se sklonio. Simpatičan je Dafina. Ja vam kažem, to je bila naša maskotica i za vreme rata i posle rata i pozdravljam Dafinicu, našeg ratnog druga. Svako ima svoje mišljenje i svoje viđenje. Za srpsku dobrovoljačku gardu i za svakog vojnika ponosnog Željko nije umro. Niti će kad umreti. Jer dok svako od nas živi, živeće i Željko. I srpska dobrovoljačka garda. Da li je on ubijan ili nije, ja ne mogu to da kažem. Ne znam. Ono što bi ja naravno želela, to je da on ovu emisiju negde odgleda i da se slatko nasmeje. Znači, volila bi da je živ, naravno. S obzirom da sam ga videla 24 sata pre izdaje, gnusne izdaje, gnusnog ubistva, gnusnih zlikovaca srpskih izdajnika, svi se oni prezivaju nešto na ići, imaju neka srpska imena, sve bi ih ugasnu kam, komuru za njih nema suđenja. To je bio Željko. E sad, ako je mogu za 24 sata da se preturi van zemaljca, to je divno. To je divno. Ali on je živ. Ali trebalo bi da bude živ na drugačiji način, da ga se više ne spominje kroz novine, ove nakaradne novine. Šta god, nemaju šta da pišu, oni o Željku. Željko je rekao ovo, Željko radi ono, eksplozija na vezi, Željko ovo, Željko. Omo, ljudi, ostavite čoveka na miru. Ostavite tog junaka i Obilića na miru. On bio kriminalac, bio lopov. Pa je ti stegni onu stvar, idi sad tamo u Švedsku ili u Belgiju, idi opljačkaj banku. Ajde. To je njegov život bio prerano. Da, govore i da je opljačkao Dafinu Milanović, da uzima pare. Kako nije tačno, Dafina nam bila, bre, u Erdutu, ja je lično masirala.
Pa sam je mogla da poskida ono zlato, rekao, žena, udavit ćeš se tu zlato, ne znam šta će ti tu, finica bila krupna, onako, volela Željka i Željko i nju simpatiš. To su budalaštine sve, laži. Ne znam, znate, u stvari ovde u ovoj Srbiji samo laži prolazi. Nažalost. Govore čak i da je ošamario Minimaksa koji je... Pa gde, bre, on gotivio cijet. Minimaksa, pa ko Minimaksa nije gotivio? O čemu pričam? Ne, on je išao tako i šamarao narod po knez Mihajlovoj i ne znam, išao i maltretirao narod. A to je Karleuša rekla da je on... A izvinite, ko je Karleuša? Ne, mislim, morate... Da, pevačica. A ko je? Jelena Karleuša. A Jelena Karleuša? Mogu da vam kažem da je ona vrh. Ako je ona to rekla, onda stvarno nemam komentar. Šta je rekla? Da je Željko... Zbog nje, pošto je valjda navodno Minimaks nešto branio Karleušu u nekoj diskusiji i sad ja to prepričavam, ne znam da li je tačno, i da je onda Željko šamario Minimaksa zbog Cece, zato što je to rivalstvo postojalo između Cece i Karleuša. Ja ne verujem u tu priču, ali ako Jelena Jeca kaže da je to ona videla svojim očima ili ona možda čula, onda okej. Ali znate šta, to su za mene teške budalaštine. Jer mene ne interesuju ni Cece, ni Jece. Svaka njima čast. Neko ne rade svoj posao ko što ga rade. Neko uveseljavaju ovaj napaćeni narod. Ja nisam došla tu o njima da pričam, nego sam došla da pričam o Željku i da pričam o Srpskoj dobrovoljačkoj gardi i o tome kako mi nismo paravojna jedinica. Znači, to mi je muka više. Znači, postoje papiri, znači, postoje, sad ću vam pokažem, verovatno vam i Mile pokazivo, možda imam i da Fina pokazivo, ne znam. Neću sve papire da pokazujem. Da. Vi ste tu doneli nešto, da nešto. Kažemo samo gledalcima, dakle, da. U pitanju je dokumentacija koja je vezana za optužbe sa čije strane? A ne, ne, aha, optužba, znači, donela sam papire da vidimo vojna pošta, ne prvo da je... Dobro, možete i to prvo. To što sad da. Kažu da smo mi para vojna jedinica. Evo, ovo da su me odbili za radni staž. Ne sam podnela, jer nas nema nigde, znate, nas nema, mi smo nestali. Mi kad smo trebali državi, mi smo bili dobri. E, kad se sve završilo, znači, patriotizam i srpstvo više ne postoji, znači, treba nas sve baciti u gasnu komoru i da se svi podavimo i ništa. Sve, znači, da ovako nestane. E, pa vidite, ovo su papiri, znači, lepo piše Republika Srpska Krajina, Srpska vojska, vojna pošta, ta i ta. Jel piše? Piše. Eto ga. Ugovor, jel piše? Evo ga. Policija piše. Eto ga. Znači... Vi čak imate ovde originalni ugovor. Originalni ugovor. Da. Eto ga. Ovo je zaista jedinstveni dokument. Dakle, ugovor koji bi Regrut, odnosno vi, potpisali sa Srpskom dobrovoljačkom gardom. Dakle, gde piše tačno, evo, dosta je kratak, pa možemo i da pročitamo, pročitat ću gledalcima, ugovor se sklapa između ugovarača, 101. nastavnog centra sa jedne i potpisnika ugovora s druge strane. Potpisivanjem ovog ugovora potpisnik postaje pripadnik 101. nastavnog centra sa sedištem u Erdutu u trajanju od 6 meseci. Potpisnik se obavezuje da će bez pogovora izvršavati sva naređenja izdata od strane pretpostavljenih starešina. Potpisnik se obavezuje da će striktno poštovati pravilnik o dužnostima, pravima i ponašanju pripadnika centra. U slučaju nepridržavanja odredbi iz ugovora i pravilnika o dužnostima, pravima i ponašanju, potpisnik podleže sankcijama predviđenih pravilnikom i mogućnošću udaljavanja iz centra. I ovde su vaši podaci. I potpis ni manje ni više nego... Tačno. Komandanta, dakle, Željka Ražnatovića Arkana i pečat 101. nastavnog centra milicije Republika Srpska Krajina. Dakle, i ovaj originalni ugovor, dakle, nije čak ni fotokopija, evo, pečat je u boji. Evo vidite, ovo je potvrda, isto vojna pošta, koja se izdaje, potvrda se izdaje radi regulisanja radnog odnosa, vidite. Znači, to su sve povijek. Da bi ja, ne znam koja godina ovo bila, podnela zahtev za radni staž da se upiše, međutim, odbijena sam. Naravno. Naravno.
A ovo je inače naša vojna knjižica bila, ne znam da ste to videli. Evo, možemo i to da pokažemo isto. A, vojna knjižica, ovo je boračka članska karta, ja sam bila u jednom udruženju boraca, koji nažalost ima jako puno udruženja. Bilo bi bolje da imamo jedno udruženje ratnih vojnih veterana, ali da bude pravo. Ovo je stana dozvola za boravak u zoni borbenih dejstava. Znači, evo da pokažemo gledalacima, dakle, vojna knjižica Srpske dobrovoljačke garde. I evo, čak i piše, Srpska dobrovoljačka garda je srpska vojska van stranački orijentisana, nastala za pomoć odbranu Srba, ma gde se nalazili u zemlji i svetu. Zadatak Srpske dobrovoljačke garde je očuvanje srpstva, svetosavlja, porodice i srpske sloge. Tačno. I ovde piše, to je, evo, Marijana Nelovski. Piše koja ste krvna grupa, imate tu dozvolu za boravak. Rod, specijalna jedinica, Tigrovi. Specijalna jedinica, Tigrovi, tačno. Evo, dakle. To je ta vojna knjižica sa stalnom dozvolom Srpske dobrovoljačke garde, da. E sad, recite nam, molim vas... A vidite, izvinite što spekina odbijena za radni staž. Ne postoji, nema nas nigde. Nema nas nigde. Sram da bude državu, sram da je bude. Razmišlja ona o ljudima koji imaju vjetnamski sindrom i šta im se dešava i kako žive nakon rata. Sram da ih bude. Jeste li imali vi to? Koje? Imate li vi to? Imam još uvek, verovatno, a i ne znam možda. Ili sam naučila da nosim. Ide život dalje. Morate da budete primer omladini. Morate da budete primer deci koje dolaze, koje su došle posle nas. A ne pitajte me kako se borimo svi mi i kako smo svi zdravstveno... Da ne kažem. Znači, danima i noćima sam sanjala delove tela koje sam skidala na male malenu, gde su ustaše napravile sa čekušu i ubili ove medicinske sestre i vozača pinca, znači, to je hitne pomoći. Danima sanjate bebu koju ste zatekli, koja je ispečena, koja vas čeka na stolu na onom tanjiru. I vi zaista mislite da možete da živite život. Vi ga živite, ali ono što vas boli i način na koji vi to nosite, to nikog ne zanima. Ne zanima ovu državu to uopšte. Sram da je bude. Nemate ni jedan centar, nemate ni jednu ustanovu. Jedina ustanova koja postoji, to je Laza Lazarević. Oni bi bili najsretniji da svi mi završimo u Lazi Lazarević. Pa nećemo, gospodo, jer mi smo pametni, mi nismo ludi, nego smo mi nesretni. Mi želimo da imamo nekoga s kojima možemo da razgovaramo i da sve ove naše muke, jade, taj čemer koji nosimo u sebi, da imamo gde da podelimo sa nekim. Mi smo se za Srbiju borili. Mi smo Srbi, bre, ljudi, Srbi. Ja sam rođena kao Mađarica, nego kao Srpkinja. Izvinite, malo sam emotivna. Zašto vas, naravno, nije ništa sporno, zašto vas optužuju? Mene? Pa eto, mene su optužili. Vi se pominjete, i to ni manje ni više, nego u dokumentu, koji je dokument u pitanju? Evo ga, Fond za humanitarno pravo. Nataša Kandić, žena zlo. Ja ne znam samo ko je štiti u ovoj našoj zemlji. I dok će više da je štiti. Nijednu srpsku ženu nije uzela u zaštitu. Nijednog srpskog muškarca nije uzela u zaštitu. Živi u mom gradu, živi u mojoj zemlji. I šta radi? Plaćenica. Šta radi? Kog će Srbina da zatvori u koji zatvor? Pa to je normalno. Pa nije normalno. Evo ti. Ona mene, mislim, ne kažem ona, ali na suđenju gospodinu predsjedniku Miloševiću, da li ga neko voli ili ga ne voli, ne ulazim u to, da sam ga ja volio ili nisam volio, ne ulazim u to. Izvinite, on je bio predsjednik naše zemlje, naš predsjednik, je tako. To je suđenje u Hagu. Suđenje u Hagu. I sad zamislite vi, pojavi se ta osoba koja je bila kod nas u gardi, ali nije bila na terenu, nego je sedela tako
kancelariji, bila jedna vrsta sekretarice. I sad zamislite vi ženu koju nikad niste, mislim, nismo se ni družile, niti smo išli da pijančimo zajedno, niti bilo šta, niti delile muškarce, ništa, je tako. Znači, nemaš razloga da nešto budeš ljuta na mene, ili možda imaš, a nisam bila svesna, nebitno. Koja vas optužuje zarad šačice dolara koje je primila, jada, ja, to je jadno i čemerno. Radi šačice dolara koje je dobila, optužuje me u Hagu, suđenju kod Miloševića, da sam ja ubijala zarobljenike. Znate li vi, dečeće moje dobri, šta to znači? To znači da su mogli da me pokucaju i lepo sa papučama i u bademantilu da me izvedu u nepoznatu pravcu, dok ja dokažem da sam, da sam nevina, prođe 15 godina. A pitanje je da li u Hagu može i da se dokaže? Da li može? Pa ne može da se dokaže, tamo Srbin ne postoje da se dokazuju, nego da umiru. Jer to je najsavremenije groblje, taj Hag je groblje za Srbe. Za Srbe. Oni prosto moraju da budu sigurni da je Srbin umro. Oni toliko imaju strah od nas i fobiju od nas da oni su rešili taj Hag da naprave savremeno groblje da bi oni bili sigurni da je Srbin umro. Veliki Srbi. I sad se ološ jedan izdajnički nađe da priča laži. Šta piše tu? Pa evo, piše da sam ja u ovoj maltene, lepo kažem, optuženi Milošević, kaže, nije Mirija, nego Marijana. Kaže te Milošević, kaže Marijana, dobro, i kažete da je ubila zatvorenike u Kladuši. A ona kaže, da. Pa, je li ona bila član Srpske dobrovoljačke garde? Kaže, da. Znači, imali ste i žene članove Srpske dobrovoljačke garde. Ona je, kaže, bila jedina koja je šla na front. I onda pitanju Milošević, lepo čovek, kaže, a otko znate da je ona ubila zatvorenika? Ja sam kao ubila zatvorenika. Kaže, zato što su ranjenici govorili o tome. Znači, ranjenici, naše drugovi koji su dolazili tu na lečenje. I onda nju Milošević pita, kaže, pa vi ste sigurni u svaku stvar koju vam neko ispriča da je ona istinita, je li tako? Kaže, ne. To je bio njen komentar i sad dalje se prelazi na nešto drugo. Ali vidite, zbog ovih par rečenica i ovih navoda, ja sam zaista možda mogla da budem na tom istom groblju, Haško. Da, dobro, čudno je to svedočenje gde se govori da ste bili jedina žena na frontu, a žena vas optužuje da ste vi nešto radili na frontu. Žena, pa sram da je bude. Pa, znate šta, kako da vam kažem, ne postoje pare koje ne mogu da se potroše. A za šačicu para i za neki imunitet koji si ti, dušo moja, dobila, ti si mogla nekome da ne kažem šta, život, mislim, čemu, ali čemu u svetu? Zato što je ona imala direktivu da mora neko da bude osuđen iz Srpske dobrovoljačke garde. Zašto niko nije osuđen? Pa zato što smo bili čisti. Mi smo bili vojnici. Nismo bili ubice, bre, ljudi. Nismo bili lopovi. Mi smo bili srpski vojnici. Čemu pričamo više? Hajde da vas pitam, ono što smo na početku još govorili, naravno i da kažemo da je vama Arkan, već ste pomenuli, bio kum na venčanju. Da. Jeste li još uvek u braku? Nisam. Moj makica je preminuo, nažalost. Nisam u braku. Ali eto, uvenčala sam se i mogu da vam kažem da mi je drago što sam to taj čin obavila i drago mi je što sam na neki način i to prijateljstvo pretvorila u kumstvo. Tako da, eto, život je čudo. Zaista. Željko je bio jako iznenađen kada je čuo da ću do suda. Ja sam rešila suda, kada ja moram da suda, mogu sutra da poginem. Ajde bar da vidim ja kako to izgleda, biti uda. Tako da, ja čak nisam ni imala vremena da idem i na neke medijne mesece, to mene nije zanimalo. Ja smo morali da idemo na Kosovo, a moj pokojni suprug je bio divan čovjek i divan patriota, pun razumevanja, iako nije bio iz naše branše, što se kaže, nije bio član Srpske dobrovoljačke garde. Je li imate dece? Nemamo, nažalost. Ali sva srpska deca su moja deca i sva deca ovoga sveta su naša deca. Deca. Šta lepše od dece? Pa da. Nažalost, nemam. Nisam se ostvarila kao majka, zato što nakon rata i za vreme rata, zbog tih svih stresnih situacija koje sam doživljavala kao žena, je došlo do nekih određenih poremećaja i
svašta nešto. Ovaj, znači, ne pričam ovo da se žalim, nego prosto to je život i tako da, eto, nažalost, nisam se ostvarila kao majka, ali sam, eto, čuvala tuđu decu, četvoro dece sam odgajala tamo u naselju gde živim i ponosna sam i na njih, postali su dobri ljudi, tako da, eto. Sve više žena pristupa vojsci kod nas, iako ona nije obavezna u smislu služenja vojnog roka, da li bi smo bili sigurniji ako bi bila ponovo uvedena ta obavezna? Mi moramo da imamo vojsku. I plus i žene da budu. Naravno, žene, znate šta, nije Gaddafi, ili beše Gaddafi imao svoj, ovaj, da, Gaddafi. Pa nije on čovjek bio glup. Jer znate šta, postoji jedna stvar da smo mi žene jako lojalne. Vrlo smo lojalne. Mi ako nekoga prihvatimo, ako nekog zavolimo, ako smo krenuli u tom pracu, mi idemo do kraja. E, mi smo u nekim stvarima mnogo srčanije nego muškarci i drugo, mi imamo izraženu intuiciju. Znate, žena ima to nešto što ovi muškarci nemate. A ovi imate opet nešto drugo što mi nemamo i to je odličan, odličan spoj. Srbija mora da ima vojsku. Ma kako je to država ako nema vojsku? Ljudi, nema bre, po gradu šetuju migranti, upadaju kuće, napastuju nam žene. Ne kažem da to treba vojska da reguliš, ali to je danas tako. Šta će sutra da bude? Sutra može da dođe vod migranata naoružan ili ne znaš taj da šta. A mi nemamo vojsko, nemamo obučene ljude, ne znaju kako se sklapaju pištolji, rasklapaju. Oduzimaju nam oružje. S kojim pravom ti oduzimaš oružje i plaća se porez? Prošlo se, sve se prošlo što je moralo da se prođe da bi se dobila dozvola za pištolj. Da tako? I ti si sad rešio, kogod ti si rešio, čoveče, umoboliče, jedan bolesnik, kogod da si, nisi Srbin, ti si rešio da razoružaš Srbiju. Pa šta da nam i daš, praćku? Slušaj da ti kažem nešto, dečače moj dobri. Srbinu, nemoj da uzimaš oružje, slaninu, šljivovicu i lepu ženu. I to je to. Biti bez oružje, biti bez vojske. Pa ja ne znam. Kornjače pešalinci mogu da nas onda pregaze. Sram da bude. Zaista, ja se zinjam, znači mogu sve da ispričam ovde, nadam se da nećete vi, pa vi ništa što mi. Sram da bude ovu državu. Pod hitno vojska. Kakvi 3 meseca? 6 meseci, godinu dana, junače moj. Da ti prođeš obuku, da malo pasneš tu travu, što bi rekao naš drug pokojni Mirko Šiz. Da spavaš pod vedrim nebom, da spavaš u kanalu, da piškiš u tom kanalu, da jedeš sredinu 5 dana u tom kanalu, burazeru moj. A nema neke nisanje. Sede ispred kompjutera, igraju ratove, Amerikanci protiv Rusa. Na šta to liči? Pogledajte naše muškace, na šta su se napravili. Imaju veće guzice i celulite nego neka žena. Ja sa 56 godina mogu više da potegnem i da više potegnem nego neki dečko 20 i nešto godina. Pa dajde, dobro ljudi. Mora Srbija vojsku da ima. Mi nismo Srbija bez vojske. Šta smo mi onda? Banana republika. Doći ovi sa kopnjem i onda nas okupiraju ovde. Kao što nas okupiraju svaki dan migranti, vidi šta radi. Pa šta ću sedim kući kao, aha, ja ovo neka si mi pretekao, neka si mi uzeo kuću, neka si mi silovo čerku. E pa burazeru, ne može to tako, bre. I da neko se pojavi na TV-u i da moj narod, srpski narod, naziva fašistim. Pa čekajte, ljudi, bre. Malo su se stvari. Jel pomenuo Arka nekad Hag? Jao, jeste, 92. 3. godine je, ja se toga sećam, bila sam prisutna, on je doneo celu mapu Haga. On je znao u to vreme. Kaže, vidiš, Marijanče, kaže, hoće ovde da nas baci. Što je to? Pa kaže, zatvor, kaže, ne sekirajte se, kaže, svako zatvora, kaže, može da se pobegne. On je sve znao koliko ima ćelije, ulaz, izlaz, visina, širina, sve. Dobro, ja sam u to gledala kao tuka, iskreno, ne razumem se, zatvor. Rekao, šta ćemo mi u zatvoru? Kaže, to im je, kaže, plan, kaže, da nas sve pobacaju, kaže to. Da, sećam se toga kada je doneo tu mapu, da. Je li bio na Kosovu, Arkan, kada je bilo bombardovanje? Ja mislim da nije. Koliko ja znam. Mislim da mu je bilo zabranjeno da ide dole. Koliko ja znam. Pa mnogi govore da mu je bilo baš zabranjeno. Ne da on nije... Pa gde? Zabranjeno, pa da mu je bilo kako išao bi on peške bi otišao na Kosovo. Pogotovo na Kosovo. Njemu je majka. Majka je ovaj sa Kosova.
Majka Slavka. Divna žena bi. Prava junakinja. I na kraju, može li se opet pojaviti neko poput Arkana među Srbima? Teško. Daj Bože, deče ćemo dobro. Ja bih najviše volao da se sad u ovim jako teškim trenucima za našu zemlju, jer mi smo u očajnoj situaciji, kako god da okrenemo, to samo glup čovjek može da ne vidi ili da ne kaže kako je stanje. Daj Bože da se pojavi pravi Srbin, pravi junak, pravi Obilić, koji bi napokon oslobodio ovu Srbiju svih ovih izdajnika, plaćenika. Neću da koristim nikakve ružne reči, ja tela sam pa sam stala na vreme, ipak sam ja dama i oficir, oficiri ne psuju mnogo. Da, bilo bi to divno, to bi bio spas za Srbiju. Ali takav čovjek se rađa jednom u 100 godina, možda i u 200. Znate vi koju jačinu morate da imate i harizmu, ma koliko vi morate da ste ljudina da biste podigli svest i da bi podigli masu da stane iza vas i da vam veruje. Onda možete da zamislite kakav je Željko bio, koja je to harizma bila. Sve što je rekao, on je uradio. Sve što je obećao, on je ispunio. Ma koliko je samo on pomagao ljudima. Ja to znam. Od nas je znao da uzme pare, da vadimo koliko imamo pare džepa da bi dao sirotinji, ako je njemu nestalo. To je koji to stalo bilo. Pa smo krili pare po čarapama i cipelom. Dobro, to je više bila šala, naravno. Koliko je on pomagao. Pa on nema kome nije... Mislim, ja zaista ne znam, kogod mu je tražio pomoć, on je pomagao. Ja znam, često sam znala da mu kažem čove mi je sunje, pošto sam bila jako paranoična, ja nikome ništa nisam verila. Uvijek je gora, Marijanče, moramo nekome da verujemo. Ma, Marijanče, daj, ajde, pusti. Daj čoveku, neka, pusti ga. Bio je gospodin čovek, sa velikim srcem. Takav čovjek, kaže nam, to samo ako bi se čudo desilo nad našom lepom zemljom Srbijom, ovom napaćenom, da nam se pojavi takav junak i da nas zaista spasi ovih izdajnika i ove bagre i da se napokon Srbija, da bude Srbija. I da mi Srbi budemo ponosni što smo Srbi. I da mi, dobrovoljci ili ti uopšte veterani, ratni vojni veterani ili bilo kako da se, znači mi, po oružju, braće i sestre, da napokon budemo priznati, poštovani od strane ove države. Mi ništa ne tražimo, ovi moji drugovi ne traže sem poštovanja, ništa, znači elementarno poštovanje i minimuma od zahteva koje su podneli gospodinu koji nije mogao da ih udostoji posete. Sram da ih bude. Da piju Coca-Cola koja košta koliko, 3-4-5 dinara u skupštini. Ti jedeš sa 50 dinara, imaš ručak u skupštini i voziš se nekim tamnim automobilima zastakljenim, svaka džudža ima sad neki svoj automobil i to. Alo ljudi, pa to sve košta, to naš narod napaćen i plaća. Dostaviš. Volila bi, kažem, da se pojavi Srbin, pravi Srbin domaćin i da napokon... Sve što je vredno da stane to, znaš, onako da to bude ona prava stvar, srpska stvar. I da moji drugovi, moji ratnici, moji invalidi, ma u kojim jedinicama da smo bili, opet ponavljam, sa ponosom mogu svoje dece da kažu da mi smo ratovali za Srbiju. A ne da ih deca gledaju kao na budale. Kao na budale, eto, ćaća, ti si lud što si ratovao, eto, ćaća, šta imaš ti od toga što si ratovao. Pa kako se on kao muškarac oseti? Kako kao otac, kao muž, kao domaćin, boli to burazeru moj, boli. Boli vrlo. Da. Ali nema para, ide za Albaniju 2 miliona, koliko beše? Okto je mazo, mi toliko bogata zemlja, samo delimo u okruženju pare. O, samo se deli. A za ratne vojne veterane nema, crknite. Pus budala, pokupit će jednog dana šatore, otići će. Zato nama treba domaćin Srbin. Daj Bože, opet kažem, to bi mi bilo, moje sreće ne bi bilo kraja, ne samo moje, nego naše. A
ali nešto, ne znam. To je teško. Hvala vam, Marijana, mnogo što ste bili naša gošća. Hvala i vama. Prijetno. Poštovani gledalci, ovo je bio intervju produkcije Balkan Info. Hvala vam na pažnji i prijetno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu radu naše produkcije. Nijedna zemlja nije tako skupo platila svoju slobodu kao Srbija. Kupite naše majice na sajtu balkaninfo.rs.